Ugasi televizor. Slušaj Radio Snaga naroda. snaganaroda.rs. Snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda 361-5361, pozivni za Beograd 011. Dobar dan, dobrodošli u Srbiju, zemlju čuda. Dakle, prisutni Vedran Grbin, Dragana Kukrić. Evo, prosto ne znamo odakle bih počela današnji dan. Naravno, pre svega, saučešće porodicama žrtava poginulih u ovom haosu i ludilu koji se desio oko pada helikoptera. Umeđu vremenu svašta nešto se dešavalo, no naravno danas je i obeležavanje jednog vrlo značajnog datuma. Svi se dobro sećate šta se desilo na današnji dan, tako, 17. marta 2004. na Kosovu, ali pored toga, evo, tu svakako je i poziv od Udruženja porodica kidnapovanih i ubijenih na Kosovu i Metohiji, koji će danas upravo u 12 sati i 44 minuta simbolično, jeli, po rezoluciji 1244 u Ustaničkoj ulici preko puta Tužilaštva za ratne zločine, gde je postavljen takozvani srpski zid plača, kako su ga nazvali, sa 2500 fotografija otetih i ubijenih civila, vojnika, policajaca, sveštenih lica. Upravo danas će se obeležiti početak egzodusa srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, kako kažu iz udruženja, da za pravdom vapi 2500 duša, a mi možemo samo da podržimo tu čitavu priču, a čini mi se mnogo više, ali u ovom slučaju, evo, koliko je onih na samoj, koliko je fotografija tamo izloženo. Još jednom vas podsjećam, upravo danas, znači u 12.44, koliko smatrate da treba da budete tamo, budite, što svakako preporučujem. Pokažimo, eto, na kraju krajeva, koliko je važno da se neke stvari ne prećute i da prosto ne prođe još jedan zločin bez kazne, što bi se reklo. I nekako su ustalilo kad su Srbi u pitanju, jel? Dakle, šta reći, prosto imali smo ovako te, da kažem, tragične događaje, onda naravno ne mogu da ne primetim svu onu priču koja se desila oko pokušaja otmice devojčice od 2 godine, male Maše, do toga naravno, da, evo, vidim da su društvene mreže zatrpane prodajom raznoraznih placeva na Marsu, na raznim planetama, vidim da se otvaraju nekakve firme, bud zašto, u svakom slučaju se to vezano za ovu priču oko prodaje stanova i koje čega već oko Beograda na vodi, i vidim da je to naišlo onako na, što bi se reklo, žestok odjek u smislu da ljudi reaguju, da napokon počinju da se smeju nekim stvarima, a sa druge strane, ono što nikako nije smešno jeste naša realnost, nažalost. Jedino što je ostalo meni nekako čudno, jedno pitanje, ne znam koliko ste obratili pažnju, bar nešto se Beograda tiče, bili smo zatrpani nekakvim plakatama koje su lepili gde se nalazi fotografija Aleksandra Vučića, jel, sa nekakvim citatom njegovim. E sad, u celoj ovoj priči, kad je počela predizborna kampanja? Mislim, to nešto nisam uhvatila, pa evo, ako neko ima taj podatak, ja bih volila da podeli sa mnom, s obzirom da mi nije jasno čemu plakate sa njegovim likom kroz Beograd. Ne znam da li je slučaj u drugim gradovima, ali evo, ko ima informaciju, volela bih da podeli sa mnom. U svakom slučaju, danas je, evo da kažem, utorak i u tom smislu nemamo gosta trenutno i bavit ćemo se nekakvom slobodnom temom, govorit ćemo o svim onim stvarima koje su nas prosto zatekle ili možda i nisu. Možda je neko očekivao ovaj potpuni haos i ovo ludilo koje definitivno vlada. Znam da smo
većinom svi ispratili sinoćno gostovanje Vojislava Šešelja kod DJV-a ili ti Dragana J. Vučićevića. Kome zanimljivo, kome ne, evo i to bih volila da čujem kao komentare. Znam da je ono što zasigurno negde iščekujemo, a pretpostavljam većina upravo ljudi koji sluša ovaj radio jeste 21. odnosno subotu, kada ćemo posle dužeg vremena imati priliku na jednom skupu da zajednički pokažemo u stvari šta mislimo o svemu ovome što nas okružuje. Da, sutra će kod mene gostovati i ponovo Boško Obradović i imaćete prilike da čujete sve ono što bude bilo neophodno da se čuje, a pratit će otprilike negde ona dešavanja koja će, koja su, jeli, ajde, do sada aktuelna, ali svakako i najaktuelnije priče, barem što se samog pokreta Dveri tiče, jeste protest 21. marta. Dakle, evo, to su neke stvari, kažem, koje su mi privukle pažnju. Znači, nebulozna prodaja stanova unapred, evo vidim, pa posle toga nije prodaja, nego opipavanje tržišta. Kako bilo da bilo, društvene mreže su na to odreagovale prodajem placeva na Marsu, a pored toga, naravno, i Newsnet je imao sjajan tekst gde objašnjava kako je došlo do intervencije policije u maketi Beograda na vodi zbog komšijske svađe, tako da, jeli, i to je bila jedna od svakako zanimljivih stvari. Dakle, evo, to su, kažem, neke teme, u svakom slučaju, ne znam, pored ovog lepog vremena koje nam lagano dolazi, što je sigurno, jel, proleće stiže, sve ostalo mi se čini da i nije baš tako sjajno. Videli smo, evo, danas kao udarnu vest su preneli da je Amerika definitivno, odnosno javni dug Sjedinjenih Američkih Država, definitivno probio plafon preko 100% njihovog BDP-a, što ću reći, pratili ste i sigurno tekstove koji govore o tome da se sprema, jel, haos, barem što se dolara tiče, nek za 60-90 dana dao stručnjaka, da ono, eto, i malo ranije. Naravno, zanimljive stvari su bile i oko Putina i njegovog nestanka sa javne scene otprilike neko vreme, pa onda su se bavili svim i svačim. Ali dobro, evo, čovjek lepo reče, kaže, lepo je dok ljudi tračaraju, znači da otprilike imaju slobodnog vremena. Dakle, evo, slobodna tema u nastavku, kažemo, o svemu ćemo pomalo, ali još jednom vas podsjećam, u 12.44 u Beogradu, u Ustaničkoj ulici ispred Srpskog zida plača, gde ćete videti tačno 2500 fotografija ubijenih, nestalih i kidnapovanih. Danas će se obeležiti neki početak, da kažem, egzodusa srpskog naroda sa Kosova i Metohije. Pozivni za Beograd 011. Skype adresa snaga.naroda. E, dakle, evo, još jednom da kažem ono što nas očekuje danas. Ne zaboravite, znači, u 12.44 simbolično vreme, svakako znate da je 12.44 rezolucija, ali tako, Udruženje porodica kidnapovanih i ubijenih na Kosovu i Metohiji danas upravo u Ustaničkoj vas poziva preko puta tužilaštva za ratne zločine, gde je i postavljen Srpski zid plača sa 2500 fotografija otetih i ubijenih civila, vojnika, policajaca i sveštenika. Danas obeležavaju 17 godina od početka egzodusa srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Za pravdom vapi 2500 ljudi. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Evo, i vama poštovanje od Joe Harta. Joe Harta, dobro. Znate vi ko je Joe Hart? Ne. Pa to je jedan omiljeni lik ovde virtualni u Beogradu. Ja oko sebe sve zovem Joe Hart. A inače je zvanično Joe Hart jedan od najplaćenijih golmana na svetu. A eto, to je mlad čovjek, neki 27 godina i tako dalje. Pa dobro, nije čudo što ne znam, pošto tipično žensko fudbal ne da ne pratim, nego me ne zanima u životu, ali dobro. Tako da ovde kod mene po Mirjevu, Mirjevac je da. Da, znam, znam. Joe Hartova kod mene na sve strane.
I vidim kod vas jedan Joe Hart, uhvati još se za telefon, ne pušta, pa muzika, to je vama kritika. Aha. Ja vas molim, kad dođete na posao i kad krene živ govor, da se mi slušalci ispoštujemo, da kako se zove sa nama, mogući da što više kažem. Ne, muzika. Ako da hoću slušati muziku, ja ugasim Snagu naroda i pustim na stvarlovini, nešto razumete. Evo, uvažene kritike. Znate. Tako da, molim, vezi sa tim. Druga stvar, vezi ove opisove devojčice. Ja sam se odmah setio vaše emisije, ne lično vaše, nego je Biljana Đorović, čini mi se da vodi, Inforatnici. I setio sam se teksta koji je tom prilikom pominjan, to jest kao deo emisije, gde ona govorila da moćnici novostavskog poredka i tako dalje, u šumama Belgije, deca koja su oteta i meni se odmah svodila neka, da kažem, veza. Gde pretpostavljam, da sad ovo što se piše po novinama, oni su lutali, pa su tražili, ne znam, po Rumuniji, pa po Pančevu, pa ovo, pa ono, da... Nije to tek tako bez veze i nije, da kažem... Eto, nismo imali kao pametnija, pa posla, ajmo malo da otimamo decu, znate. Nego da su oni, da kažem, možda radili za te svetske moćnike, za možda neka dešavanja koja će tek da budu, pa su onda trebali da privedu žrtve. Ali eto, na svu sreću, da kažem, kod nas im nije do sada uspjelo. Na sreću tog deteta, na sreću, da kažem. A evo jedno pitanje, pošto ja sam baš taj dan... Ne znam da li vi možda... Slušate Biljane emisiju. Naravno da slušam. E, i da sad ja vam ovo što sam pomenuo i napravio, da kažem, vezu, link. Da li imate vi možda, da li ste setili tog teksta i da vidite, recimo, stvari isto kao što ja vidim? Meni je nešto drugo, prosto ovako mamilo, ne znam, čula ili mozak na razmišljanje. Ja sam inače u petak, kad se sve to dešavalo i pred sam kraj emisije završila tako što sam rekla da ostavimo stvari malo da se slegnu, da vidimo ko stoji iza čega. Koliko je normalno, ajde da kažem, prihvatljivo zdravom razumu da ministar policije bude u poteri? Pa sad. Eto, jednostavno, malo dete u pitanju, pa da ne ispane kao njih briga ni za koga, pa čak ni za malu decu. Aha, a ministar policije koji nije obučeno lice, koji ne zna što treba raditi? Bez obzira, ako on daje instrukcije, zatvorite granice, nije da ja njega ili njih podržava. Da se razumem, znate, dosta je ovde, bilo je na vašim emisijama, da kažem, na vašem radi i po drugim radi, da kažu da su deca iz porodilišta kod nas, za vreme SFRJ otima. Ovo dete što je oteto, da kažem, iz ruku majke, ili dete što je oteto, malte da ne kažem, iz utrobe majke, nikako tu razlika nije. Znate, da li dete uzela babica, pa dala nekome, pa onda to... brzim kanalima otišla, vamo dete umrlo, dete kremirano, razumete? Znači, sve su to, da kažem, slični šabloni, slične priče, to je samo, da kažem, nesrećan slučaj da nas podsjeti da su se take stvari, da kažem, dešavale i da mi treba kod društvo da budemo na oprezu i razmišljam nešto povodom svega toga. Da su kod nas uvedene vize strane državljenina, da ne bi mogo svako onako ko je u prolazu da uđe u Srbiju, bez obzira što ima, ne znam, francuski, španski ili čiji god da ćeš te pasoš i sa kolima rumunskih tablica da uđe i da merka i tap, i eto šta se desi. To što je ministar, da kažem, učestvuje. Zašto da ne? Bolje da učestvuje i kako se zove, da se vidi da se zalaže, pa da narod kaže, eto, nije nam žao što uzima platu kolika ti tolika, nego, eto, eno ga sedi u kabinetu i ne znam šta i tako dalje, i tako dalje. Kažem, nisam, da ih pravdam. Da, ali malo je neobično, priznaćete, mislim, prosto... Pa jeste, ali da ne kažem... Pa i čak onako malo bljutavo deluje. Pa jeste, ali da ne kažem, promeniti nekome sudbinu,
kriminalnim delom. Ja, to ne, neko nas da ne bi kaznio 3 do 15 godina. Da, ali simptomatično je... Od 30 do 50 godina je bilo veliko kazno. Znate, to su trgovci ljudi, znate. Ništa oni se ne razlikuju od onih, izvinite što sam ja ovako izlaganjem duži, od onih što su hvatali ljude po Kosovu, vadili im organe, prodavali. Nikakva tu razlika nije. Ovi su još, da kažem, gori. Dete u pitanju. Mada niko ne treba nikog načelo da otme i da ga raskomadava na paran pačad i prodaje, ne znam, bubrege, albona i tako dalje i tako dalje. Ma dobro, to su prosto stvari koje nijedan normalan čovjek ne može da razmišlja drugačije, jel? Samo kažem da je previše filma u celoj priči da bi to nekako bila pitka voda. Drugačije možda ne bi dalo rezultate, znate da su... Pa dalo bi rezultate. Zanimljivo je recimo da onog momenta kada su društvene mreže osvanule sutradan sa kritikom upravo ovog tipa, što sam ja sad izrekla, da su onda dan kasnije naslovi bili malo drugačiji, pa su onda stavili i tri ključna policajca koja su učestvovala u spašavanju male Maše. Znači, oni su bitni. To su ljudi koji su dali, su založili nešto da urade. A on što je sedeo samo u autu i smetao svima, to je nešto potpuno drugo. Da vam kažem, drugu stvar, kod nas treba ove... barem narodu da je jasno. Država što je uložila u te automobile presretače i što su mnogima naplatili koje kakve kazne, ne treba narodu da bude žao što je uloženo toliki novac u ta sredstva vozila, troškove za gorivo i službenike koji radi u tim vozilima. Evo da kažem, jedna realna prava, ono narodski rečeno, vajda od svega toga. Ne samo da se bahatim vozačima ili nekim koji divljaju po autoputima malo privrne šiv i tako dalje i tako dalje, nego baš u nekim najgorim tim situacijama vidi se, da kažem, smisao i primjena takvih vozila, tih službenika i svega toga. To treba dalje razvijati i unapređivati. Mislim, ko nama može da garantuje da bilo kako drugo slično krivično delo u Srbiji nama niko ništa ne može da garantuje. Ne, jasno, ne, znam, ali barem da se Srbija nije po kilometraži od Beograda do istočnih ili do zapadnih granica velika. Znate, brzim automobilima vi možete da isporite na granicu strašno brzo. Znate, i tako dalje, i tako dalje. Upravo zato i treba da postoje i te helikopterske jedinice. A da li je normalno da svi mediji u Srbiji objave da je helikopter sleteo, da je beba pristigla i da onda nakon toga imamo nesreću? Pa nije normalno, šta da radite. A je li malo simptomatično da imamo Supermana i heroja u Feketiću koji spašava dete iz zavejano iz snega, pa imamo ministra policije koji spašava dete od otmice, pa imamo ministra vojnog koji pokušava da spasi dete iz odrona. Kako to zvuči onako kad se poveže? Pa kad se poveže, zvuči kao, evo mi brinemo za narod. Ne, zvuči kao režije. Pa dobro, ovo je narodski rečeno kao mi brinemo za vas. A ne kaže niko, mi brinemo za vas. Pa tebi vidimo ovaj narod, na primjer, što ide ove narodne kuhnje, znate. Da se osposobi nekako bilo šta da radi ili da prima neku socijalnu pomoć, da ne ide u te socijalne kuhnje, to je narodne kuhnje, da se to, znate, da... Evo sve više, čak i u Zemunu, recimo, narodna kuhinja posluje i sve snage, gužva je velika, da. Naprimjer, za moj pojam, oni koji su gladni i tako dalje, njima, jednostavno bolesni, nemoćni, nesposobni, već kategorije koje su životnim sticajem okolnosti, došle na to da nemaju drugog izbora nego tamo da se hrane, da se tim pitanjima socijalnim malo država pozabavi, znate, a ne da se, ne znam, bavi gej paradama i ne znam, koje čime što ovim, da kažem, novac što se daje u nevladine organizacije, to su bačena para. Jasno. Vam kaže vaš Džohar,
umesto da, kako se zove, bacaju pare u nevladine organizacije, bolje da daju meni. Ja bi to pametnije iskoristio. Svako od nas. Hvala, Mirjevac. Svako dobro. Da, prosto ne mogu da ne primetim, a svakako, evo, upravo me i sama priča asocirala. Za one čisto koji ne prate neke stvari ili eventualno prate pa zaborave, onako ko zlatna ribica, otprilike 3 minuta, ne zaboravite da oni poziv koji su dobili ljudi koji primaju socijalnu pomoć da dođu, da se odazovu društveno korisnom radu. S druge strane, imali smo neke ljude kao što je recimo kontroler koji je tu kao starca u tramvaju ili starijeg čoveka, lepše mi zvuči, dobio isto tako kaznu društveno korisnog rada. Tako da mu to otprilike dođe negde isto. Da, vi primate socijalnu pomoć od države ili ste napravili neki haos, vi ćete ići na društveno korisni rad. Sa druge strane, narodne kuhinje u Srbiji, to baš onako zvuči žestoko i neverovatno, ako se uzme u obzir da bi trebalo da je Srbija zemlja seljaka na brdovitom Balkanu. I svakako sva ova priča od one bruke i haosa koji je bio o objavljenim naslovima da je, jeli, helikopter sleteo, da je beba spašena, da se sve to sjajno i bajno i divno završilo, čak do toga da je i direktor instituta Majke i Dete dao, načelnik instituta Majke i Dete dao izjavu povodom toga, da bi naravno sada svi ti mediji ćutali i niko se ne oglašava po tom pitanju. Kaže, malo mi onako prosto čudno da svi ti, uključujući pre svega premijera, odnosno predsjednika vlade, pa nadalje, baš ste sa decom, Bakiću, nešto. Milan je na Skype-u, no pre toga je zvonio telefon, pa bih samo Milana zamolila da bude malo strpljiv. Dobar dan. Dobar dan, Dragana. Dušan, penzioner sa Liona. Poštovanje, Dušan. Kako ste? Evo, u čudu. Evo, sad ste rekli, da li se toliko lepih tema. Čini mi se da je ovo samo, po meni, znači moj lični stav, njima je isteklo vreme. Oni su potpuno sluđeni. Mislim da je ovoj vulvi, što je predsjednik vlade, da je on polako biva sateran u jedan ugao i da on na neki način pokušava preko ovih ministara da se oni eksponiraju u smislu da mu na neki način podignu rejting, pa vidite ove plakate koje su oblepljene po Beogradu, pa ovaj lovi curicu, pa onda ovaj dugokosi ministar odbrane pravi ovo što napravi sa svojim ljudima. Tako da, čini mi se, ovaj ako bude sateran u mišju rupu, mislim da neće biti, da neće birati ni cilj ni sredstvo kako da se odbrani od vlasti. Mislim da će to biti jako opasno. Da, bojim se da su tamo. Da će pokazati sada svoje pravo lice. Pojavit će se ta njegova pretorijanska garda i sve. Mislim da tek nastaje onda jedno opšte ludilo i plašim se da u jednom trenutku, koliko je narod ovako, ne znam, ne moćao, nego čini mi, ne znam kako uopšte da objasnim, imam utisak da će demokratiju da brane NATO trupe, a da od vojske, policije, ovog naroda, apsolutno neće ništa biti. Znate, to ja, meni to na sve tako liči. A mislim, a sinoć sam gledao onu tešku reč i onog Vučićevića, mislim da je on napravio jednu najkardinalnu grešku sa pozvom onog čovjeka u onoj emisiju. Zanimljivo mi je bilo ono što je onaj deo kada su se gledali, kad je Šešelj rekao, pa zar nije vaš gazd rekao da smo ovde sa tip? Kad je on rekao, mislite Željko? Ne, ali znate šta, ja ipak stojim na jednom stanovištu. Mislim da on čeka ovoga, koliko mi sam ja malo prepričao, čeka ga kao zmija žabu. Što bi se rekao da razice. Mislim da će ga on udariti tako žestoko, pogotovo što sam gledao ovaj miting u Spensu. I oni su tu, sad ko je to gledao, ko nije gledao, ja sam, meni je to recimo bilo vrlo indikativno, s obzirom čitajući onaj tabloid onog Brkića, priče o biološkom, znate da ne kažem šta i tako dalje, pustili su jedan probni balon.
na mitingu je, ne, da li neki potpredsjednik stranke ili Otrovničkog fronta, ti je isto to spomenuo, spomenuo tu biologiju, biologiju po znacima navoda. Mm-hmm. Tako da, mislim da, da se tu pušta, da se tu pušta jedna opasna stvar, odnosno ako bi ikada došlo do duela, što čisto sumnjam, što ova insistira i traži, mislim da tu Vučić može jako neprijatno da prođe u duelu sa svojim čovjekom. To je sigurno, samo što ja prosto više i ne znam, iskrena da budem, zatečena sam, ostajem onako dosta obazriva šta je režija, a šta možemo da očekujemo da je zaista neko sučeljavanje. To je onako nešto što mene ostavlja negde u promišljanju. Da, slažem se, ali vidite vi, on insistirao, sinoć ovo me rekao, kad mu je rekao, kao nemojte kao ovoga prozivati da je kriminalna, da je to, kao, ajde nek me tuzi, slobodno. Da, i jedna rečenica koja je otišla, ali nekako se tu i završilo, to je bilo, kaže, ajde da krenemo, da raskrinkavamo ovaj kriminal. Jako kratko trajala, ali dobro, mislim, nebitno, nego samo da se vratim, kažem na ovo spinovanje svojim Stefanovićem, svojim Gašićem, mislim, pa to ja ne mogu da shvatim, verujte mi, ne mogu da shvatim da ministar odbrane mora biti vojnik, ministar odbrane mora biti potrošišan, ministar odbrane mora biti uredan, uniformisan. On komanduje vojskom. Ma nije on to što je politički, to stavljeno, sad ja znam. On mora bude par excellence. Svatate, ja sam 40 godina u mojoj službi morao biti po propisu obučen. Po propije nisam smeo nijednog trenutka kada stanem ispred voza ili kada voz prolazi. Svako tih 1000 putnika koji prođe pred mene i mašinođa zna koga ima u toj stanici. Svatate? Jasno. Ne možete biti, ne znaš što to ličan drugu kosom, koliko da je hipik. Da, baš prosto ne ide iz vojsku. Kako da njega pita? Kako? Ma ne razumijem. Ajde, neću da mu uzimam vremena, drugi slušalci nek se javljaju, to je neki moj stav bio, puno vas pozdravim i nadajte se, dali ste puno lepih tema. Hvala vam, Dušane, i veliki pozdrav. Evo, Milan je bio strpljiv. Milane, dobar dan. Dobar dan i pozdrav svim snagatorkama i snagatorima iz sunčanog godina Milana. Da jeste predivan dan. Danas u Srbiji. Prosto proleće, da. Evo, dolazi, sačeka smo konačno. Ja bih samo, Dragana, odavno se nismo čuli, ja sam se nešto juče bilo kratko javljao kod Milana, pošto vidim da tema je bila nešto ovo na vodi, ovo nešto, i sad se narod nešto pita da li tu ima nešto, kako to može tek tako da se gradi bez prethodnih istraživanja, sondiranja, trola. Pa sam se javio se Andrija posle mene, samo hoću da mu odgovorim da ako me sluša, njemu se lično obraćam, da nije baš tako lako otuđiti narodno dobro, odnosno ono što je izloženo, što je pohranjeno u muzejima, jer je o tome juče i ostalo bilo reči, i opet spominjan Narodni muzej i kako on to ne radi. Radi Narodni muzej, ali nema one glavne postavke koja je nekada bila dole u službi, kad uđete na službeni ulaz pa onda pravo gore u stepenice, ali ja objasnio sam da prosto nema novaca da se to ponovo postavi, to treba ponovo osmisliti sve, ali radi. Ja sam recimo 2012. ulet u junu je bila jedna lepa izložba o arheološkom nalazištu Krševica. Dakle, Narodni muzej radi, međutim, on ima povremene izložbe, ali nema stalnu postavku. A što se tiče svega onog što je pohranjeno u njemu, počevo od arheoloških nalaza, umetničkih slika i dela, svaki predmet koji bude otkupljen, bude nađen, bude ponuđen Narodnom muzeju, pa ga on otkupi, on ulazi u jednu centralnu knjigu tih nalaza, bude zabeležen, fotografisan, opisan, tako da nije baš tako to moguće. Naravno, bilo je ranije u socijalističko doba zahteva, možda se ti sećaš, a možda će se setiti i slušalci da je bilo to nekih zahteva da se neke slike iz Narodnog muzeja, poput ove gospodice u plavom, Đure Jakšića, poklanja tamo strane nekim državnicima. Međutim, to je, ne mislim da je ovaj istoričar umetnosti Lazar, kako se, ne mogu trenutno se setim, bio tada direktor, pa je on odbio. Ako neko zna bolje, neka me ispravi. Da je odbio da to da, mada su bili veliki pritisci, to je bilo neko važan kome to trebalo pokloniti iz inostranstva. Sve zavisi od integriteta ličnosti koja vodi muzej, tako da se nadam da će se ovaj danas, mada su to stranački postavljene osobe, počevo od ove prethodne Cvjetićane, Tatjane, koja je bila, verujem, i dan, još uvek članica Demokratske stranke, da će se othrvati tim težnjama i da će odbraniti Narodni muzej kakav god on daje. Eto, toliko sam hteo da kažem, dakle,
kao što sam juče kazao, narode, posećujte te muzeje, oni rade, interesujte se, imate na mreži, ova svi koji slušaju, dakle imaju računar, prema tome, eto, to je toliko dobro. S moje strane. Hvala Milan. Pozdrav Dragana, prijatno. Prijatno. Samo da ne zaboravim, dugujem izvinjenje i da znate za ubuduće, pošto vidim kada mi je gost bio Boško Obradović, putem maila i na Facebook profilu dobila sam neka pitanja koja sam trebala da mu postavim, međutim, ja to nisam videla tokom emisija i ostala sam dužna nekim ljudima. Nadam se evo da će biti sutra. I evo, molim vas, kada zaista ima onako, da kažem, gosta i kada je poprilično, da kažem, navala sa pitanjima i sve ostalo, vodite računa da mi to činite putem Skype-a, pošto on ima prioritet. Eto, samo tu da budem jasna do kraja, da neko ne bi pomislio da slučajno nisam nešto htela ili kako god, znate da vodim računa, da uvek ispoštujem svakoga i trudim se maksimalno da svaku poruku pročitam i sve što stigne, bez razlike da li je to kritika ili pohvala ili šta god. Nego dobrodošlicu na Skype želim i Nenadu i Ogiju, a neko je na telefonskoj liniji. Dobar dan. Dobar dan, Dragana Radović. Poštovanje, Rado. I moje isto. Pa, ne znam što kaže, odakle da počnem. Mogu da ti kažem za ono što si rekla za ovoga ministra. Svuda se oni nalaze na svakom mestu. To je samo da kao dokažu sebe kako su oni svuda, kako se hvale, kako da pokažu narodu kako su oni važni, kako Vučić isto na svaka dva minuta na televiziji, dva minuta i Vučić, dva minuta što rekao Šešelj, pusti šeš mašinu u Vučiću. Gotovo je, znači ne, frižider više ne otvaram, ne pa da mi napam, mi iskače čovjek. Da. Nije, drugo, Vojislav Šešelj, sinoć, mislim, to me i gledala sam sinoć, Vučićić, pa nije mu on dorastao. Nije mu dorastao Haški tribunal, će da mu dorasta neko iz Srbije. Pa, mislim, nemoj pogrešno da me shvatiš, Dragana. Ja sam za bolji život, za ovo, a verujem u Šešelja zato što je jako pošten, znam da je pošten. Rekla sam ti, on je vaga u horoskopu, a mi vage, ja sam vaga. Mi smo jako pošteni i život bi dali za svoje ideale i za svoje ono što mislimo da je dobro i da je vredno truda i rada i svega. Pa makar mi ostali bez ičega. To, veruj mi, proveri sve vage pa ćeš da vidiš da su uglavnom karakterne osobine vage iste. Ne mislim ja o Šešelju da on je pošteno, on pošteno se zalaže za ono što on zastupa. Da. Eso dobro, moj lični politički stav je malo drugačiji u tom smislu. Ne mislim ja da neko nema pravo na drugi pobog, pa naravno. Da, pa naravno ima. Ja verujem, ako je on rekao da će nas izvući iz krize, ja verujem da će on to da uradi. I niko drugi ne bi mogao da uradi nego što bi on uradio. To je jedino, ako ga i ovi drugi radikali ne iznevere, ali ne verujemo. Vi znate da je on Gordanu Poplazić oterao ove iz stranke. Vidite da je nema. Da, sećam se toga, da. Jeste, jer on je njoj javio telefonom Gordana, imala je neku aferu u Zemunu. Gordana, dok ne dokažeš da si nevina, ne vraći se u stranku. I tako je to ostalo. Znači, a sinoć Vučićić kaže, ja znam njemu da ste vi veliki manipulator. Ko je to bezobrazluk s njegove strane, da sam mogla da ga zove, da kažem, ko je bre manipulatori ste vi? On je prvi, ovaj Vučićić, što je sad kao pre bio protiv vlasti, protiv svega, ne znam kom reći već, a sad je za Vučića, sad je za Nikolića. Da, ali zanimljiva stvar jedna koja je nekako meni upala u oko za vreme tog njihovog bukvalno duela, pošto je tako i na kraju zvučalo, jeste samo jedan moment kada su se završile reklame i kada Vučić vraća telefon u džep. I tu sam ostala zatečena. Pošto igrom slučaja znam da telefoni ne idu u studija i tako dalje i verujem da kada su mu neki manje problematični gosti u studiju da nema telefon sa sobom, da mu dostavljaju informacije
zaduženi ljudi za to, ali s obzirom da je Šešelj bio prisutan, verujem da su neki i drugi bili direktni na liniji sa Vučićem. Baš, možda imao i bubicu da mu diktiraju šta će da kaže. I drugo, oni su sad zvali Šešelja posle ovog Spensa u Novom Sadu, da čuju od njega šta on ima, šta misli, šta želi da uradi, da će da naudi Srpskoj naprednoj stranci, da izvuku iz njega sve, ali se Šešelj nije on naivan. On je njima rekao samo ono što je trebao da im kaže. Inače drugo ništa ne bi im rekao. A oni misle sad će oni od njega da izvuku šta planira, da bi oni to primjenjivali. Počeli su nešto oni da primjenjuju. Eto, nisu dali Željezaru onu, odustali su sad kao imaju druge, ali verujemo od toga neće biti ništa. I tako da ga ne ima puno toga. Kako da ne? Rekao je čovjek, mogla bi da pričam od jutra do sutra, samo ovo je bezobrazno sa njihove strane. Onaj Vlada Đukanović, ja ga zvala, on vodi neku emisiju na jednoj televiziji. Nisam njega mogla, naravno, ne da u program, mene nikako. Mislim, čim čuje moj glas, on misli ko čuje. nego ona žena kad je bila umjesto njega vodila, ona je korektna i fina. I ja kažem, neko prinesi, Vlada počeo je protiv Šešelja da priča. Neka Vlada Đukanović prestane da priča protiv Šešelja, jer on ih je sve, on je bio njihov učitelj i ne mora da ga blati bez veze. I kako se on ponaša na radiju, pa to, na televiziji, ja bih ga isključila odmah. Oni idioti, oni majmuni, on priča svašta. Čula sam tu rečenicu gde čovek upotrebio to kao idioti i tako dalje. Ma svašta. Pa eto, oni se založiše da ne bude takve vrste uvreda, ali izgleda samo... A on može veđa. Da, ali izgleda samo prema njima, oni mogu sve, da. Da, da. Dobro, da ga nam pozdravim. Hvala, Rado. Svako dobro. Dakle, i to je jedna od zanimljivih stvari. Meni svakako najzanimljivija jeste ova priča koja je prošla i još uvijek čekam, evo da vidim ko će da podnese ostavku i ko će da kaže doviđenje prijatno vezano za medije konkretno, odnosno za onaj skandal koji je zaista bez premca, gde su naslovi bili da je helikopter sleteo, koga je dočekao, šta je rekao načelnik instituta, a onda... Malo kasnije smo imali upravo suprotnu priču gde je taj isti helikopter koji je sleteo, nažalost, u smrt, jel, otišla sedmoro ljudi. Bojan je na Skype-u, pre toga je zvonio telefon. Dobar dan. Dobar dan, pomaže Bog. Bog pomogao, Dušane. Pozdrav za tebe. Hvala, takođe. Pozdrav mi moju napaćenu braću i sestre sa Kosova i Metohije. Da, evo, rekla sam, danas u 12.44 je skup. Da, pa ne, vidim da se ringiš pred zavrto, svetlosnom brzinom, ne može da se isprati sve što se dešava. Ne znam zašto ti upadaš u tu klopku tih manipulacije i eksploatacije. Ne, naprotiv, ja uopšte ne upadam u klopku, nego prosto samo se nadovezujem na priču u smislu koliko je moguće da ta priča prolazi. Očigledno, jer se ništa specijalno nije desilo. Meni je neverovatno, evo, pazi, pravo ti kažem, meni je neverovatno da ovakav jedan skandal može da se desi u državi, u smislu onoga što se desilo kad su novine u pitanju i naslovi koji su govorili o ovome, o čemu sam malo pre pričala, i da niko od mojih kolega ne reaguje. Misliš za helikopter? Tako je. Ne, hteo sam tu pre svega da izjavim saučešće tim porodicama, familijama, to je nedoknadiv gubitak za njih i njima je uglavnom najteže. Naravno. A ovo sad što, mislim, avio, helikopter je pao, da li je bilo neki tehnički problema ili šta je, to je sad manje više bitno. Nego je problem u tome što sad cijela vlada eksploatiše tu situaciju, mislim, to je toliko bizarno, da je to prosto neverovatno, znači... Ali čekaj, niko se ne bavi time što su naslovi objavili da je helikopter sleteo. A ne, nego sad će biti 128 mogućih varijanti i sad ljudi se ujedaju međusobno. A onu situaciju vezi onog kidnapovanja deteta, to ne smijem da komentarišemo. Zato što, čim sam čuo, znači, u svim medijama najavu, znači, desilo se to,
neću da se pravim nešto pametno, ali sam očekivao takve epilogi o prvog gosta na, ne znam, Beograd 2 vesti, Beograd 1, ono, znaš, samo, ono, hvalospevi ovo, ono, nismo, blokirali smo sve ovo, ono. Ovoj, ja sam htio da kažem, ovoj, eto, ovoj, pre mesec dana šta mi je zaparalo uši. Čuo sam informaciju, na primjer, i to vam prosto nisam mogu da verujem da će, na primjer, neki od sindikata ovi prosvjetari baš danas da protestuju. Da. To mi prosto nije bilo jasno zašto baš 17. ono, između ostalog, znaš šta je 17. mart, ono, pogrom sramota. Naravno. I sad se pitam ovdje da li je to slučajno. Ja ne verujem da je to slučajno. Eto sad, na primjer, to je jedna situacija. Na primjer, mi Srbi, srpski narod, to su ono srpsko-srpski odnosi, ne mogu da se slože oko jedne stvari. Eto, na primjer, ovaj dan se ne proslavlja, nego se obeležava kao, znači, pogrom Srba. Tu se, gde su te patriotske organizacije? Ima sad, neću da ih nabrajem, da sad ono ne bi bilo, da ne bi dovodio nekog u nezgodnu situaciju. Sama si rekla Boško Obradović da će se pojaviti na protest sindikata, je li tako? Nisam ja to rekao. Pa ne, ne ti, nego je on rekao kad je gostao kod tebe. Moguće to. Ne, hoću da kažem da te službe fantastično rade svoj posao. Znači, možemo mi tu nešto svašta da pričamo, pazi sad ovu situaciju, evo moje razmišljenje. Dveri, mislim, nemoj sad pogrešno da me razumiš, Dveri su u Srbiji. Zamisli sad ovu situaciju da su sve ostale, svi ostali pokreti, na primjer na Antarktiku, i sad da nema telefona, nema interneta, da ne mogu da, ono, da se dogovore oko bilo čega. Ono. Mislim, to mi je prosto neverovatno. Ono. Znači, možemo sad, ono. Neću ni da komentarišem taj, kako se zove, protest u subotu, zato što ako budem bio iskren, nećemo se složiti ovo. Ono. Znači, ne znam šta da ti kažem. Dobro. Katastrofa. Zašto? Mislim, ti možda budeš iskren. Meni uopšte ne smeta to, znači tvoje mišljenje. Pa ne, zato što postoje neke kvazi patriotske organizacije pod ingerencijom ili pod, kako da kažemo, ono, određenih službi koji tupe oštricu srpskog naroda, razumeš? E vidi, evo sad jedno pitanje konkretno, pošto otprilike razumem u kom pravcu sad ide ovo što ti govoriš. Pa šta je Milan pre neki dan rekao, kao, neko će da prokomentariše ove proteste, da ja, kad gledam s nekog iz višeg nekog ugla, to je dobro za srpski narod, gledano sa aspekta zdravlja. Znači, ljudi će malo da se izduvaju, ovo, ono i šta. Nema tu nikakve strategije. Ono. To mi je neverovatno. Šta sad, bit će protest, pa onda za mesec dana kako, ne znam, okolnosti nalažu. Dobro, ja lično to ne vidim tako. Ja smatram da, meni, pazi, evo, bilo je jedno pitanje ovde konkretno. Mene je neko pitao, evo sad imamo, ne znam, dan za danom proteste, na koji otići? Ja sam rekla, ako smatraš da treba nešto se menja u Srbiji, ne svaki put. Tu postoji još... A čak, izvini, sam mora da te prekinem. Ali ti ljudi međusobno komuniciraju, svi ti protesti, ima 100 protesta. Ja pojma nemam, da li oni međusobno komuniciraju, ako pa ne, to je tako i napravljeno, da si posebno, da se to razjedinjava, šta je znam. Ali tu postoji svega. Jedna vrlo važna stvar. Sad moram to da prosto negde pomenem, pošto si rekao, jeli, koji rade za određene službe i tako dalje. E sad, šta mene interesuje? Kada nešto govoriš, to govoriš zato što je to neko tebi rekao ili zato što ti zaista nešto pa ne, znaš? Pa ne, pa vidim po delima, vidim šta se dešava. Tupi se, znači steriliše se narod. To je suština ono. Puštaš malo ventil da ne bi narod prozviždao, a narod je debelo prozviždao. I to ti je cijela suština ono. I sad možemo tu da se prepucavamo ovo, ono, to ti je ono cijela istina. A šta treba da radimo? Šta? Šta treba da radimo, Dušan? Pa to ne treba ja da radim, to treba ti ljudi da se dogovore međusobno. Ja ne znam da li oni komuniciraju, ono, 21. veke, postoji telefon, ono, da se dogovore. E, postoji, očigledno postoji neki problem, a taj problem konstruišu sve te službe koje to organizuju, ono, mislim, to je jasno kao dan. Čak i jedan od tvojih gosti, jedan od njih je i gostio na tom radiju, ono, skorije vreme, ono, neću sad da ga imenujemo. Dobro. Važi, ja, ništa, ja te pozdravim. Važi, Dušan. Hvala, pozdrav. Bojan je na Skype-u. Bojan je, dobar dan. Ej, čao, Gago. Čao, čao. Pa ništa, slušam malo pre ovog prvog što je se javio. Znaš kako, on brani onog ministra što je bio, ja bre, nisam za to uopšte. Šta će ministar tamo, pa neće sad ići za svakog kokošara, mislim, ma to nije njegov posao uopšte.
Ma glupost. Je li on obučen za tu vrstu akcije? To je nešto što mi pitanje. Lanac, postoji lanac komande. Ti jedino ako nema poverenje u svoje ljude, pa nešto. Mislim, a to je čista reklama, eto. Ja mislim da je to reklama. Nema tu, kao i za onaj helikopter, što ne verujem da je to tek tako nekako, ko zna šta se tu, sve. Te je nestalo mu goriva, te je, ma ajde, bre, budalašte. Pa ništa, hteo sam samo to da kažem, a i da stane malo odbranu vas, voditelja, pošto kaže da pustate muziku. Samo ti, slobodno, kad dođeš, pusti muziku, gago, i lepo popi kafu, zapali cigaru, ništa to nama ne smeta. A dobro. I koristite one upaljače kao Milan, nema onaj kremen, nego ono klik, znaš. Pošto se ja bavim pored posla ovog primarnog, da kažem, pa tako me nervira kad dođem u kafić negde i kaže, aj, hvate gitaru odmah i sviraj, znaš, no, minut, tačno, ma ne, vrate, stani malo, se odmorim da povijem od puta, čoveč. Bus plus i tako to. Ja mogu ti reći da putešestvije kroz Beograd postaje sve napornije, ali aj sad, nije tema danas, prosto nije ni bitno za sve ono što nas je zatrpalo. Znači, ali... Na svu tu gužvu u Beogradu još su vam dodali te kontrolori, to sve, tako da imate čima se zanimate. Kako ne, pa vidi, ja sam rekla u više navrata, moram izgleda ponovim češće, igara ima, hleba ponestaje, ali igara nikako. Znači, svaki dan nam smišljaju novo. Dobro, Gago, ja toliko... Baši. 21. ja se nadam tamo, tako da... Bože zdravlja, srećemo se. Baži, čao. Baži, pozdravljam ti. Da, evo, zahvaljujem se, samo da vidim Srbi što je poslao. Poslao je fotografiju ga onda kad smo išli da čekamo, jel, Putina, vojna parada, kad je bilo u Beogradu. Evo, fotografiju nemam, stvarno je dobro. Hvala, Srbo. Nisam imala prilike da je vidim do sada. Petar kaže, šta radi ministar policije u Poteri? Dokazuje nesposobnost organa reda da čak i ministar lično mora u Poteru. Tako je i ja, Vučić je dokazao nesposobnost cele države kad mora lično u Feketić. I još gomila primera gde je cela država nesposobna, pa mora čak i ministar lično da reaguje. Evo, Zoran kaže, da kažem, poslušaj bilo koji govor ministra Sline, pa ćeš vidjeti da je to njegova uzrečica. Da kažem, zvuči kao da se on lično uključio u program. Dule je na Skype-u. Dule, dobar dan. Dok Vedran samo primeti Skype. Hvala. Kako ste mi? Evo, nije loše. Dobro je, dobro. Hvala na pitanju, da. Kad spomenuste ovog ministra, doktora na... pod navodnicima. Vidim, on juče izdaje neka saopštenja što se tiču vojske. To mi je promaklo. Ne znam da ste to primetili. Ne, promaklo mi je. Je, on sad kao bit će ta, za ne znam koliko dana će biti rezultati istrage i tako dalje. Ja gledam ono, rekao, ovi su totalno odlepili. Oni izgleda ne znaju koji... Čija je ingerencija nad vojskom, čija je nad SUP-om, čija je, mislim... Pa sve zajedno, onako, smuti pa prospi. To je jedna papazjanija gde se ne zna ni ko pije, ni ko plaće, izgleda. Evo danas, ne znam da ste videli vest, šta se desilo dole na Bliskom istoku. Ovi iz ISIL-a su uhvatili 20 ljudi, među njima su i naši državljani. Ste videli to? Evo da, medicinski sestri iz Srbije, je li tako? Jesu. E sad... Sad će biti interesantno, je sto sestre, nisam baš nešto... Koliko sam dobila informaciju ovde, znači CNN o otmici medicinskih sestara u Libiji. Da, ali ima ih Filipinki, ne znam kako su, zavisi kako ko je napisao, ja sam na Blicu vidio. Dobro, meni je Vladimir poslao, ja mu se zahvaljujem, jer je on postavio jedno značajno pitanje vezano za to. On kaže, ako našim građanima nije dozvoljeno da idu u ratno područje Ukrajine, šta je onda sa medicinskim sestrama u Sirtu? Znači, šta one traže tamo? Da. Pa, da vam kažem jednu stvar, da, to je, sad ćemo da vidimo kako će da se ponašaju, znate. Pa te žene su otišle trbuhom za kruhom, mislim, nema tu šta da se priča. Ne znam da sam video sad skoro koje su plate tamo, valjda i do 4000 evra. Ne znam da li za doktore ili za sestri.
E, sad je samo, sad ćemo samo da vidimo kako će se ponašati spasilac iz Feketića. Da li će uspjeti da spase te žene ili već muškarce, ne znam koji su. Jo. Pošto on voli tako da spašava. Voli čovjek. Pa posle da spase i svoje ministre, jel? A Gašić sutra ide u NATO, pa verovatno u NATO sedište sa ovim Dačićem, pa verovatno zbog toga mora da bude spasen, da tamo još ugovori, valjda taj prelazak u NATO koji nam se sprema, izgleda baš onako, što se kaže, baš, ali dobro, vidjet ćemo. Pa vidjet ćemo, evo, izgleda se dobro zakuva, vidimo da je State Department izjavio šta je izjavio, da li je to, kaže, objava već ozbiljno rata Rusiji. Da, pa dobro, mislim, pazite, ovaj će sve da uradi što mu kaže gubernator, mislim. Ovaj Devenport, šta on izigrava tamo na vladi. On je verovatno delegacija gubernatora, jel? Pa sedi tamo da ih kontroliše. Htio sam samo još jednu stvar da prokomentarišem. Ovaj tužni događaj što se desio. E sad ne znam da li se sećate da je u svim tim saopštenjima bilo i saopštenje kako su i tražili 3 sata. Jel sećate toga? Ne. E, bilo je saopštenje, možda će se neki naši snagaši još javljati, pa nadam se da se toga sećaju, da su tražili 3 sata. Ja jutro gledam ovu fotografiju helikoptera, kad tamo u pozadini, u stvari, tu se desila jedna sreća u nesreći. Taj helikopter je mogao da padne, jer te kuće nisu ni 100 metara od helikoptera. Znači, ima na fotografiji, sve se vidi. On je pao u neku njivu, a iza tamo vidi se da li je to selo ili neki salaš, vide se kuće, znači tu je bilo sreće za taj narod da je on i verovatni pilot tako i uspeo da taj helikopter navede na čistinu. Znači još jedna laž je bila podmetnuta, da su ih tražili. E sad, moguće je još jedna stvar, da je to vreme toliko produženo pretrage, a da se u međuvremenu tamo, da je tamo u međuvremenu neko otišao i pokupio ključne dokaze. Šta se u stvari desilo? Sve je moguće, ne znam, pravo da ba kažem, da budem iskren. Jeste, zato, pazite, ako imate tamo kuće pored, pa oni ljudi imaju mobilne telefone, imaju telefone. Da, navodno su oni dali izjavu da ništa nisu ni čuli. Pa sigurno, da, ali tu nema šanse neko da ih... da traže 3 sata. Znači, ima tu toliko ima, kako, nije nepoznanica, nego ima toliko muljanja, toliko, kako bi rekao, nepoštovanja... Nedoslednosti možda. Nedoslednosti, nepoštovanja ti ljudi koji su izginuli. Razumete, to je neverovatno šta ovi rade. Ali dobro, valjda će to jednog dana sve doći na svoje. A mi da vidimo da krenemo u 21. pa šta nam Bog da. Ali baš da krenemo onako ljudski. Ako se budemo rasplinjavali, neće valjati. I to je tač. Eto, hvala Dule. Zadržavam više. Hvala, svako dobro. Da, evo ovde, kako je N1 objavio vezano za upravo otmicu među kojima su jeli medicinske sestre, kaže da one nisu medicinsko osoblje koje u Libiji u okviru mirovne misije. Jel? Eto, dobro. Dobar dan. Pomože Bog, dete. Bog pomogao. U Libiji već zadnjih 30-40 godina rade naši medicinski stručnjaci, koje sestre, lekari, tako da to nije nikakvo čudo. Tamo su ljudi otišli zbog para, nisu otišli zato što zbog slave. E sad, ovo što se dogodilo, mislim da nije slučaj. Vrlo ciljeno. Još jedna vrsta pritiska prema nama zbog Rusije. Zna se ko je organizator ovoga Al-Kaide i ISIS-a, nemoj da se lažemo. State Department i kompanija. Pa oni su i stvorili kako bi podelili islamski svet i zavadali.
da ne pričam to znam, dalje. Naravno. Mislim, jasna mi je pozadina skroz. Jednostavno, kompletan arapski front prema Izraelu je razbijen, razbucan, usput i opljačkan, ali nisu se dozvoli pameti, još su prihvatili to da se podare i da se među sobom kolju. Nešto me podsjećaju na nas, ko je sad čiji, majko. E sad ovo za Ukrajinu. Ne idu naši tamo da se bore za Peru, Miku i Lazu. U Ukrajini po popisu postoje autohtoni Srbi već 200 godina. Po zadnjem popisu ima ih preko 36.000. Tako je. Prema tome, nemoj da pravimo paralelu ni sa čim. Ni sa čim ne sme da se pravi paralela. Tamo žive Srbi. Odavno. Nažalost, sve ih je manje, utapaju se. Jer to je, što kaže, isto nam je poreklo. Ali poreklo nam je opet odavde. Drugo, kritikuješ mi ministra. Kako bi bila srećnija da iskočio Vučić možda. Niko od njih, hvala. Za promenu su mogli dozvole da rade ljudi svoj posao i bez njih. Tu je problem. Što smetaju onima koji treba i koji su radili svoj posao. Drugo, za ovu tragediju. Počeli su čak bezobrazno da su oni bili osposobljeni stručni, kako nisu, pa dokazali su se, bre, ljudi. Tako je. To su maheri svog zanata. Nego je nekom trebao aplauz i politički poen i žrtvojete ljudi. Ja sam baš to večer izišao na terasu, pošto tamo jedino mogu da pušim. Vreme je bilo odvratno. Znaš, ona magla. Magla je bila velika, jeste. Čudno nešto, neko prelamanje svetla. E sad, to je ono što je možda izbunilo pilota. Jer Beograd je vrlo čudan. Kada imao sam ja prilike dok sam imao auto, pa kad sam išao koje kuda, naravno u tom. Jednostavno istrčiš iz magle, kao nožem presečeno. I vidiš ispred sebe, na primjer, 200 metara, opet kao magleni zid. To, ko ne zna, da vam pričati. Da, znam kako je drugo. Beograd, da. Ko je to um smislio? Da oni baš moraju ovdje da dođu? Pa ima u Kragujevcu klinika, ima u Nišu isto vojna medicinska ustav, ima civilna klinička ustav. Pa ako samo u Beogradu postoji, tako, pa onda treba stvarno nekog obesiti. Mislim, van pameti. Van pameti. Žrtvovati tolike ljude i to nesrećno dete. Eto, nije mu se dalo što kaže da ostane živo. Zahvaljujući nekom idiotu. E sad, ko je? Saznaćemo, ali ne verujem. Sutra, previše pitanja, odgovori su, sačuvajmo Bože, ono je van pameti. E sad, neki pokušavaju da postave i prava pitanja, ali naravno ne u udarnim terminima i udarnim medijima. To je tačno. Što se tiče naših protesta. Naravno, mora se vidimo kako ćemo, da ja ne vidim tebe, a ti ako hoćeš ne moraš da gledaš u mene. Vidimo se sigurno. Ja sam predlagao i predložio i Milan je rekao to ga ne interesuje, shvatam ga, ali mene interesuje. Ljudi koji slušaju ovaj radio, koji vole ovaj radio, koji glasaju za Dveri i već kako, su mahom siromašni ljudi. Njih je sramota, što kaže ono i drugo, ovo uplaćivanje, kako se uplaćuje, možda im izgleda komplikovano, pa nema vremena, mrzi ga je tako. E, ne bi bilo loše na tom skupu da se organizuje, da mi, obični ovi slušalci građani, što kaže koliko ko može, priloži, kako već prilažu ovom radiju, da bi ga očuvali, održali, da bi zanovili vašu tehniku, a znamo kakvom je stanju, da bi mogli normalno da radite, normalno da normalno primate plate, da bi možda i ojačali, a tu sumnjam da će doći malo ljudi. Da, ali evo, ja moram to da kažem onda da bih se verovatno tu možda složila s Milanom, ne znam šta je on rekao. Ne, pazi, to nije vaša briga. Vi imate u Dverima momke i devojke koje se bave time, volontere, da se organizuje,
par meseca. Nemaju oni vremena za to, jer oni će, evo, to sigurno sad ne znam. Ne mislim znači, na starešinstvo, opet ne, se ne razumiješ. Ne mislim i ni ja na starešinstvo. Znači, ovde govorim konkretno o znači, dverjanima tamo, ljudima koji će biti tu aktivistima. Znači, oni će ljudi voditi računa upravo o tome da... Znači, ljudi koji budu na protestu budu normalni ljudi, odnosno da onaj ko pravi izgred... A i ti normalni ljudi neće isto voditi računa da sve bude kako treba? Ma hoće, nego prosto znam kad smo išli par puta u neke protestne šetnje i nešto, znam koliko su zaista preokupirani i koliko paze i vode računa i onda nekako opterećivati njih dodatno nekim stvarima, to mi je nekako... Prosto nije za taj dan. Prosto jeste. Ne slažem se s tobom. Evo ovako. Neki izađe 5000 ljudi. Po 50 dinara. Koliko je to? Koliko je? Umeš da računaš? Ma jasno. Ma nije ti jasno. U tome je problem što nije ti jasno. Nije to nikakva prošivina. To je jednostavno naš dobrovoljni prilog. Dobro. Nije to ništa strašno. Neće nikom tu da padne kruna s glave. Ali ljudi, ko su? A, znam ja to, nego prosto sam mislila da je taj dan nešto drugo treba da simbolizuje. Ja razumem tu pomoć radiju i tako dalje. Nije meni to ništa strano, nego prosto mislim da taj dan treba da se fokusiramo na neke druge stvari. Ma, vi se fokusirajte na te stvari, niko vam ne brani, zato ćemo i da dođemo, ali ja kažem, treba malo biti praktičan, malo učiti od ovih koji su nam zamračili sve u ovoj državi, malo učiti od njih, oni su tako radili. Pa dobro, ja nešto razmišljam, evo vidjet ćemo, ko zna, možda dođe toliki broj ljudi da nećemo imati kada mislimo na neke druge stvari, nego o tome kako će se neke stvari zakotrljati. Pa, hvala. Da ti kažem, možda ne dođe, ali možda dođe više nego što možda očekuješ. Sva što možda da se desi. Pripravan i organizovan. Tako je. Svako dobro. Da, evo, kaže jedan od komentara koji sam dobila i putem maila. Nažalost, posle emisije Teška reč, može se reći da je Šešelj napravio deal sa Vučićem. Kako je napisao Mila Isakov u tabloidu, poručuje Uroš. Zatim, evo, Vladimir kaže, kada će ovi što su ojadili Srbiju ići na društveno koristan rad? Zar nije sramota da ljudi za koricu hleba i činiju masne hranljive vode sa povrćem upućuju na društveno koristan rad? Predlažem da pronađemo definiciju društveno korisnog rada i da se javno saopšti na koga se primenjuju te mere. Svetozar, samo malo, da nije slučajno bila, jeste. Što se tiče kidnapovanog deteta, moje mišljenje je da je cela situacija kreirana, nameštena da bi ministar i vlast ubrala koji poen. Što se tiče pogibi ovih nesretnih ljudi i bebe, to mi izgleda kao klasično žrtvovanje ljudi u korist sila koje vode današnje ljude u vladi, jer ako u EU i Americi isto to rade sa svojim ljudima, ima mnogo informacija o tim stvarima, zašto bi bilo čudno da jednostavno kažu, ako hoćete sa nama, morate da radite ono što i mi radimo. Pa zar ceo 9. i 11. u Americi nije bio ritualno žrtvovanje, o tome ima mnogo informacija, znamo, gledali većina, bar mislim. Kaže, moraju ljudi da shvate da imamo posla sa bolesnim umovima, ne sa nekim spasiocima, kako stalno hoće sebe da predstave. Problem je samo u tome što je jako teško dopreti do ljudskih umova i pokušati da ih probudiš, pa sve gledaju slepo i bauljaju kroz život jednosmernom ulicom i jedu sve što im se servira. Problem sa ljudima je ego, to je ljudski najveći protivnik protiv sagledavanja stvari, to je moje mišljenje, ja svako neka proceni sam iz kog ugla da gleda na stanje stvari. I pozdrav za Čika Ljubu iz Zemuna, vašeg vernog slušalca, i za sve vas u studiju. Hvala, Svetozare. I nešto sam ovde razmišljala o svim tim režijama i tako dalje, i koliko je budnih ili manje budnih. Zanimljivo, ja sad evo ceo dan se vraćam na to, ili ti tačnije malo postavljam to pitanje, ali zaista je neverovatno da sve novine, uključujući i Politiku koja spada u ozbiljan list, to je bilo online izdanje koje se bavilo pričom o uspešnosti akcije vojske, spašavanja bebe, i da su ti naslovi prošli i da izostaje reakcija vezana za to. Ja ću insistirati prosto na tom pitanju, ali meni je to fenomen koji nikako ne mogu da prihvatim, do koje mere, znači, jeste cenzura, odnosno naručivanje naslova, šta će se gde pisati,
i da se tu apsolutno niko ne poziva na odgovornost. Evo, Dragiša kaže, prema mom saznanju, Glišić gostuje sutra na NTV, jedna od niških televizija, od 9:30 pomak. Moguće, nemam tu informaciju. Dobar dan. Dan i veliki pozdrav. O, Ljubo, evo sad te pozdravljaju. Pa dobro, ne znam da li je to za mene, ali ujedno pozdrav svim snagasima. Jedno intimnije pitanje. Što si ti toliko protiv na našem dragom ministru, ovom doktoru političkih nauka? A što sam ja protiv? Ajde sad ja tebe da pitam. Pa ne znam, i meni to nije jasno. Postavlja se pitanje šta je on tamo traži. Ne, pazi, postaviti pitanje ne znači i biti protiv. Postaviti pitanje znači biti normalan. Ja samo tražim odgovor. To bi trebao da bude posao mojih kolega. Ja ću ti dati odgovor. Šta je tražio doktor policijskih nauka u Šimanovcima? Išao čovjek da otvori doktorsku ordinaciju da bi mogao da proizvodi iluzije i prodaje maglu. I onda je usput skrenuo. Malo više, ali skrenuo je ipak. Šta oni imaju drugo da rade nego da nama prodaju maglu i da izmišljaju koje kakve događaje i da se kite tuđi imperiju. Ono što je napravljena greška, da je bio veliki vođa u tom helikopteru, taj helikopter ne bi pao. I ono što se postavlja pitanje, pogotovo oni koji znaju proceduru angažovanja u takvim slučajima državnih organa i sve to, ko je inicirao pokretanje za helikopter poletnije? U helikopteru je bio i poginuo je, nažalost, i rođak Ljajić. Jeste doktor Ljajić. Jeste doktor Ljajić i ministar Ljajić je javno izjavio da je poginuo njegov rođak i da on mora da vodi računa o njegove porodici, što je sasvim normalno. Ali postavlja se pitanje, da li je taj isti doktor Ljajić zvao svoga babu i tražio da se angažuje vojno i helikopter za prevoz tog deteta? To je meni najbitnije pitanje. Kako je došlo do toga i ko je inicirao pokretanje uopšte te priče? Jer znajući po slučaju jedne moje prijateljice iz Negotina, ona je za transport za svog deteta bolesno, koji je isto bilo u životnoj opasnosti, morala da angažuje privatno vozilo. Jer morala je komisija da odluči o tome da se pošalje službeno vozilo doma zdravlja. A šta je ovde urađeno? Ovde je za 5 minuta odlučeno da helikopter poleti. Da li je bio ta posada sposobna da vodi računa o tom detetu? To se uopšte ne pita. Zašto nisu angažovali helikopter klinike Onlave koji je specijalizovan za te zadatke? Taj helikopter mora da se plati. A ovaj vojni plaćamo svi mi. Znači, to se radi o njihovoj samovolji. I postavlja se pitanje, ko je taj koji za to odgovor? Aleksandar Vučić. On je taj koji je stao na čelo vlade i on rukovodi sa svim svojim službama i institucijama. Ako nije sposoban, neka podnese ostavku. A dokazuje da nije sposoban. On i unajmljuje Blera da mu vodi savete, da savetuje ministre i da postrojava. On dovodi na sednicu vlade Devenporta, dovodi američkog ambasadora Kirbija. I šta je on time nama pokazao? Šta je on uopšte? Jedan nesposoban glumac koji glumi premijera i izrivljava se na svom narodu. Džabe njemu ove slike koje je on polepio po Beogradu. A što su izlepljene? Što su izlepljeni plakati? Je li počela neka predizborna kampanja? Ja nisam obavešten. Nisam nije obavešten, ali ono što mene asocira je nešto sasvim događaj iz jedne bliske budućnosti, iz perioda Drugog svjetskog rata. Nemci su za Titom isto tako lepili plakate, napisali poternicu. Ja mislim da je on ovim činom sam sebi napisao poternicu, bez obzira što nije napisao koje se Cipri radi, kolika je nagrada za njegovo skidanje. A nagrada za njegovo skidanje je previše velika, to je sloboda ovoga naroda i treba se osloboditi od nesposobnog čoveka. A to je jedna krajnje nekorektna, ne mogu da kažem ništa drugo nego drskost, bezobrazluk. Njegovog samohvaljenja da je on najveći reformator i
otac nacije, kako se on predstavlja. A koji su mu rezultati? Šta je on postigao svih tih rezultata? Njega hvale stranci kojima on prodaje zemlju. A šta je sa njegovim narodom? Da li se on upitao zašto narod ne može da plaća svoje obaveze, zašto narod ide na narodne kuhinje, da se prehrani, gde mu je proizvodnja, koliki su mu dugovi koje se on zaduži. On je za dve godine njegove vladavine i treća sada došao do minusa od 8 milijardi. Što rezultati oporavka i privrednog poboljšanja zemlje? Idemo i sve veći dug i propadamo. A on nama servira tu koje kakve hvalospeve i bajke, priča i izmišlja sve i svašta. Bitno je dati narodu temu za zanimanje, dati narodu igara, a hleba to njega baš briga. Upravo treba da tražimo hleb, a ne njegove igre i da mi razmišljamo o njegovim igrama. On neka uzme kockice i neka se igra u pesku gde hoće, a da napusti taj položaj za koji nije sposoban da vodi. Samo što ja nikome od njih ne bi dala da napuste položaje bez odgovornosti, odnosno zaslužene nagrade i kazne za ono što su radili. Upravo da. To je ta i tema zašto je on polepio te plakate. On izaziva narod da mu narod postavi pitanje odgovornosti. A Vučić je najodgovornija osoba jer on vodi državu. A što se tiče odgovornosti, tu ne sme da se postavi uopšte pitanje. On mora da podnese izveštaj ne skupštini, nego ovome narodu da kaže šta je uradio i zašto je to uradio. Bez njegove konkretne odgovornosti, i materijalne i krivične, zbog svega ovoga da ne nabrajemo sad i Kosovo i sve ostale njegove velike poteze, on mora da stane pred sud do ovog naroda. Ovom narodu da podnese izveštaj, da podnese račun. Ali mora da ode. Jer ako on ne ode, džaba nama njegove priče i njegovi spinovi, laži i sve prevare. Jasne. Bez podnošenja računa i odgovornosti za to svoje, nema nam ništa. I zato moramo da ga menjamo i zato pozivam sve 21. da dođu da podrže, jer to nije protest samo pokreta Dveri. To je protest naroda. A to što su Dveri stvarili na čelo naroda, ja pozdravljam. Pa tako i Boško objasnio kod mene u emisiji, bit će prilike, nadam se i sutra da objasni. Ljubo, evo, vidim i Dejan je na Skype-u, čeka i Zoran poziva, poprilično smo zatrpani danas. Ja ti se zahvaljujem. Samo mi reci, je li još duva opako vetar kod nas tu u Zemunu? Da malo pročisti ovaj sunat koji su oni navukli, ovi Vučićevi. Ja te pozdravljam, zahvaljujem ti se i vidimo se 21. Bože zdravlje, naravno. Pozdravljam te. Pozdrav. Dejan je na Skype-u. Dejane, dobar dan. Ćao, Dragana. Ćao, ćao. Takođe. Jesi dobra? Evo, držim se. Da, čujemo se dobro, jel? Da, odlično. Pa vidi ovako, strašne to stvari, znaš, to se dešava i tako dalje, znaš. Eto, ja čisto s tog vojničkog nekog gledišta, generacija smo, znaš, pa mi je mnogo teško. Nisam teo ni kod Milana da zovem i tako dalje. Užem se s to stvari, znaš, i želim tim svim mojim klasićima, to je zadnja generacija koja ostaje, ko se sirote nije snašao negde, otišao iz te vojske, da poživi još neku mesec godinicu, da prebrodi ovo i tako dalje, znaš, strašne su užas, te stvari, to Dragana, veruj mi ili ne veruj, to je užas šta se dešava tamo, znaš, tako da. Toliko je to teško sada pričati iz tog razloga, razumeš, kad odeš u 15 godina u tu školu i završiš ovako, da li možeš da veruješ kako to tebi teško izgleda, znaš to, kako ta porodica izgleda, kako te, kao da ti neko otkida komad mesa kad čuješ tako, znaš, isto generacija, to je moje godište i tako, znaš, to otiš tada kad smo otišli i to sad nestaje, ide i pitanje je, šta je ostalo u toj vojsci, šta je ostalo u toj državi. Mada kad gledaš sve to, naš, dobiješ nešto, znaš, kao ja sam sinoć gledao tog Vučića koji je rekao ono, kako beše, zagašit će ovo, ne dam ja njih, jel, tako beše, jel? Tako nešto, jeste. Znači, meni ne može niko ništa. Možda mi pljunete pod prozor.
ja tako hoću, jer ja to ispunjavam tamo ko od mene traži. A vi kako god hoćete. Da je taj helikopter pao, ne daj Bože, na onu kulu Geneksa i tako dalje, na aerodrom pobio sve, nikom ništa ne bi bilo. Tako da, to je jedna strašna stvar što nam se dešava, znaš. Ovdje su ove Dragana sve neke norme normalnog ponašanja, ičega, u tim institucijama, na tim fakultetima i tako da, sve to otišlo legendu. I ovako to, ako se nastavi, to naš, to prijeti jednoj katastrofi po meni. I bojim se da nam su nam smislili još žešći plan i gori plan nego ovo što nam se dešava. Da će nam se desiti još neke gore stvari. Da ćemo međusobno, ne daj Bože, eto to ja retko kad sam pogrešio u životu i to, ali ne daj Bože da su nam planirali da se međusobno ovdje pomlati. Onako nenormalno obraćanje onog predsjednika vlade, sinoć, ono je za svaku osudu sve živo. Znači čovjek kaže ja hoću tako i kako god vi hoćete. I onda ti naš malo vratiš film, naš, pa se sjetiš kad je Boris Tadić vozio kombajn, pa o, da li se sjećaš toga? Kako ne, sa sve šlemom na glavi. Tako je, tako je. Znači, uprkos velikoj vrućini, ovaj oči helikopter, ovaj... I sad čujem i onog generala kaže da je njemu Šutanovac tražio helikopter, da on ide za Kraljevu i tako dalje. Znači, ovdje možda radi ko šta hoće i kako god hoće. U ovoj zemlji ono što nije njihovo. Zašto to imaju oni ta prava? Ko je njima dao ta prava? Zašto se to tako radi? To je jedno veliko i ozbiljno pitanje. Odgovor je jasan da se ova zemlja totalno ono upropasti, da ne može da živi čovjek. Jednostavno to je tako. Jednostavno to je tako. Pogledaj samo šta se dešava u zadnjih tih par dana. Šta da se nama dešava ovdje. Ja se odlično recimo sećam kad su ubili onog turskog ambasadora, ja ne znam kad beše to, 80 neke godine, pa ti su ljudi bili pohvatani za 15 minuta. Niko se nikad s njim, ja ne hvalim ovdje ni jedan sistem, neću da me neko shvati pogrešno, ali kad nema tih institucija sistema, kad neko koga ti postaviš, primjer radi, taj Tibi Lončar i taj Gašić, oni mogu da donose odluke, da ću se slikam, i da upropaste takvu stvar. To je jedna tragedija, nacionalna tragedija ovo što se znači. Upravo tako, da. Nacionalna tragedija jedne neozbiljnosti. Kad bi oni hteli neke ljude koji su prošli kroz taj sistem, a možda misliš šta je čovjek što je poginuo u tim helikopteru, to su janjičari bili od 15 godina odvedeni tamo i tako. Ti takve ljude žrtvuješ da se slikaš, pa jesi ti normalan? Da li si ti normalan čovjek? A kako je tebi, evo, pošto jeli, bio si u celoj toj priči, pa kako ti je... Ali ne, nego kako je samo zvučalo na prvi moment kad je bilo da je moguće da je krivica pilota, jel? Pa čuješ, uvek smo mi krivi. Mm-hmm. To je takav posao. To je tako. Kako zvuči to vezano za sljedeću rečenicu, to on je bio najbolji pilot? Uvek nam to kažu, Dragan. Mm-hmm. Ja sam bio najbolji pirotehničar. Znaš, to je onaj što vadi one mine iz zemlje i pravi te eksplozive i tako dalje. Pirotehničar smesi i tako dalje. Uvek smo bili takav je naš posao. Mm-hmm. Takav je naš posao. I to je uvek tako. I bit će tako. Nije lako bilo ni Apisu, ni Vojinu Tankosiću, ni Mišiću i tako dalje i tako dalje. Ali ti postaviš čovjek za ministra koji pojma nema o tome. Ja bih voleo da uđem u mozak tih ljudi. Kad je prvi dan došao na posao i kad mu je ta sekretarica ili taj šef kabinet doneo tu poštu, te aktove, da naslovi gdje šta je taj čovjek radio. To su, ja ne razumem te ljude koji se toga prihvate. Ne znam da li me razumeš? Kako da ne? I meni nikad nije bilo jasno zašto ljudi ulaze da rade nešto što nemaju pojma o čemu se radi. Sad kažu smena njega vam. E sad primjer radi. Zamisli da Vučić pozove Babić i Vulina i ovo Zoku Mihajlović i kaže, slušaj, ovaj Migašić nešto vamo tam, da li bi vi to? Ko? Mi? Pa ja od mali nogu to znam. Razumeš što ću ti kažem?
A šta znači smena? Je li to dovoljna kazna za nešto što si uradio, ako si činio nešto što ne treba? Pa, vidi ovako, ja tim ljudima ne želim zlo. Ako želim mom detetu ili mojima zlo, ja njima ne želim zlo. Ali za ovo što su uradili, ti će i surova kazna. A da li bi trebalo da snose nekakvu odgovornost u smislu? Ne. Mm-hmm. Ne. Oni nemaju, Dragana, shvati mi, jednostavno, kako ne bi, čoveče, pa ja da sam to bio, ja bi otišao se obesimo prvi orej. Da li si vidjela onu majku kako pati kad nose onaj kopčik? To su strašne stvari. Da bi se neko eksponirao, da bi neko sticao političke poene, što ovde nije, to se radi zadnjih godina. Mogu i Tadić da padne s kombajna. Mogu i moj predsjednik vlade, koji je legalno izabran ovde, možda mi ja pričam što ćemo, da padne taj helikopter, da ide u Feketić, da vide da ga slikaju kamere. Šta traži ministar policije tamo kad jure te kriminalce? Čekaj bre, ti si ministar policije, šta ti tražiš tamo, ubit će te neko bre čoveč. Imaš ti tvoj posao što treba. Ovde je sve izvrno. Ovde je sve, nažalost, takva je priča. A to ne vodi na dobro. Ne vodi na dobro ni narod, ni naciju, ni nacionalni interes i ništa. Znači, skrajno, ovde baš briga nekog što je 30.000 najboljih momaka, devojaka, sa medicinskog fakulteta, sa PMF-a, otišlo elektrotehničkog fakulteta, otišlo u inostranstvo. Šta to njih briga? Njih to jednostavno ne zanima. To je tragedija ove nacije. Upravo tako. Znaš, mislim, to su strašne stvari. I vidiš kako se to desi. I to pukne, nažalost, po najboljim. To su divni ljudi. To je zadnje, Dragana, veruj mi, što su prošli ono što su trebali da prođu. Od lekarskog pregleda, od tih psihotestova, od učenja, znanja, treninga i tako dalje. I kad mi na tome gubimo takve ljude, i nekog baš briga, on kaže, ja ne da. Znači, to iole neko ko ima nešto u glavi toliko zabole da bude čovjek bolest. Bude čovjek bolest. Žao te države. Žao Razboleo je ceo narod svojim izjavama i oni mnogi pored njega. Ma Dragana, ja da ti sad ovdje nije ni mesto ni vreme, da ja kod tih mojih klasića odem, samo da je obilazim tu decu, gde su im očevi ostali za nešto nebitno, to meni bi trebalo vremena i vremena. I nažalost, gledam onakve nesposobne generale, onakve, ja nemam reči o tom, da on tu doje i plače, pa kakav? Pa zamisli da je Mišić plakao pred Kolubarsku bitku. Znači, dokle smo mi došli, kakve smo mi ljude imali, na šta ovo liči? Ma imamo mi i dalje, samo nažalost nisu u prvom planu, nego su neki drugi pitanje tu. Pitanje je, Dragana, koga da. Imam više, Dragana, pitanje je koga imam. Ja duboko verujem da imamo, verujem. Evo, znači, Dragana, uverena veruj sam. Meni, izvini, Dragana, veruj ti meni. Ja postavljam ozbiljno pitanje. Koga mi ozbiljnog zaista imamo u tim ozbiljnim institucijama sistema? Sudija, od tih pravosudnih organa, od tužioca, od te vojske, od te policije. Pa svaki dan je neka afera. Svaki dan je neka afera. Zbog čega nam se to dešava? Ja zaista, ne možeš ti da voliš to više nego ja i bilo ko, nebitno je. Ali ja ozbiljno postavljam pitanje kakvi su ljudi na rukovodećim mestima u ovoj zemlji. Ja to zaista odbiljam. Ne, što se rukovodećih mesta tiče, tu ih nema. Tu ne treba ni da ih tražimo, ali mislim... Pa o tome se radi. Ne, rukovodeće mesta su jasna, tu vidimo ko sedi. Dragana, vidi, njemu su to, ja garantujem to, evo levu ruku, desnu ruku, koleno, šta god hoće dajem. Njemu su naredili tu da sleti. On čovjek je takav od 15 godina vaspitan da to mora tako da izvrši. I ona je tamo u pešadi, i ona je u oklopnim jedinicama, i ona je u artiljeri i tako dalje. On tu čovjek, takav je to posao. Mm-hmm. Ali ovo je strašno što se dešava. Ja, toliko su ta pomešana neka osjećanja, toliko je to teško čoveku koji zna taj sistem, znaš, koji
jednostavno boluje, znaš, zbog toga. Verujem ti. Hvala ti. Eto, draga nas. Hvala, Dejane, takođe, svako dobro. Dakle, samo malo, ovako Peđa kaže, sve ovo jedno veliko licemerje i loše montiran film koji je toliko providen da se graniči sa ludilom. A, pozdrav od Ljupke i sva moja podrška, hvala. Meni isto liči na to. Eh, sad kaže, kada je davala izjavu posle pada helikoptera, jedna meštanka je rekla da je čula tup udarac, a posle toga su se čuli mnogi motori. Baš tako je rekla i znala sam da se nešto desilo, ova njena izjava nesumnjivo upućuje na to da su odmah po padu bili prisutni neki automobili, džipovi, šta god već. E, ali tu postoji još jedna stvar, evo ako govorimo, ovo je sad vezano za tu nesreću, sa druge strane, pratili ste, pretpostavljam, kad se razvijao događaj, jel, kako po medijima išlo oko otmice Male Maše, pa čak i ministar koji izjavljuje da su oni hteli da je bace. Kako, mislim, ali su oni to nešto... Pa šta si ti sedeo u tim kolima slušao, ne razumem, mislim, zašto nisi onda ranije reagovao. David kaže u srpskom, evo ovo je vrlo značajno, u srpskom ne postoji reč pohranjen, zato ti ne priči ništa o Narodnom muzeju, niti ga brani. Ama ta priča da je beba sletela je isti manir kao i ono da je rock koncert protekao savršeno. Sve je režija, manipulacija, Potemkinovo selo, opsena najobičnija, pa isto je to kao i ovi stanovi u BG pod vodom. Slažem se, ali ovde je suština u nečemu drugom. Mislim da to samo propuštaš. Evo, Zoran je na Skype-u da ga čujemo, pa ćemo napraviti kratku pauzu. Zorane, dobar dan. Zorane. Kaže da je problem sa internet vezom. Postoji problem sa internet vezom između vas dvoje. Ajmo još jednom. Da li se sad čujemo, Zorane? Ne. Došlo je do prekida. Ajmo, još jednom, za svaki slučaj, da li je sad bolja konekcija? Zorane? Čuješ li me sad? E, sad čujem. E, dobar dan tebi i svim slušalcima Snage naroda. Ja se do sad kod tebe nisam javljao u emisiju, javljao sam se kod Milana, časkali smo tako o nekim temama. Ne znam da li si videla... kako je osnovana firma Beograd na vodi i sa kojim ulogom to? Ja jesam, ono, 100 dinara što su podelili, da, videla sam. 100 dinara, pa to nema za kutiju cigara. I oni sa ulogom od 100 dinara hoće da naprave posao od nekoliko miliona. Pa to je stvarno sramota. Bar je taj Arapin ili ko već stoji iza svega toga mogao da uđe tu neko milionče pa da to liči na nešto. Ovo se vidi da je prevara, da je stvarno... Ali u najavi se videlo, mislim, sad ta priča, pa to... Ali dobro, mislim, kod nas je to može, što da ne. I kakvi su prevaranti na vlasti? Sinoć sam slušao pažljivo ovaj intervju sa Šešeljem ovog Vučićevića, kad u jednom trenutku kaže nema laži, nema prevare. Ko na vašaru oni šibitari koji... To njega citiram, to je on izjavio, baš na vašaru, oni što mame ljude da ih... Da, da, šibicari, klasični, tako je. Baš klasičan šibicarski izraz. Ja živim u Švedskoj, ima već 10 godina i mogu da uporedim. Neki zameraju kad kritikujem našu politiku kao ne živiš ovde i šta ja znam, ali ja sam u Srbiji živo do pre 10 godina i sad dođem na leto, imam još uvek i neku radnju koja tamo radi. Pratim situaciju, stvarno žao mi je svega toga što se dešava, gledam da pomognem kako god mogu. U stvari svi mi iz inostranstva i pomažemo, ne znam da li je to dobro što radimo ili nije, jer od tih para koje dijaspore pošalju u Srbiju, taj režim opstaje i živi, a ne zaslužuju to. Ali ljudi pomažu svoju rodbinu, ali opet kažem, mogu da uporedim situaciju u Švedskoj i neki moral i neku političku kulturu sa onim što se dešava u Srbiji. Ja ne znam da sam to pominjao kod Milana, evo da kažem i tebi. Ovde ima dva slučaja koja su tipična, onako. Ministar saobraćaja je uhvaćen da vozi brže od ograničenja 10 km na sat i on je sutradan podneo ostavku, jer on kao ministar... Ne smije to da radi, naravno. Hoće onda da poštuje i on je s tim obrazloženjem
podneo ostavku. Znači, to je jedan primer. Drugi primer, u prethodnoj vladi koja se formirala, znači ta žena koja je izabrana za ministarku, zaboravio sam već čega, takođe je podnela ostavku posle nedelju dana od izbora na funkciju, jer su joj našli da je nekad ranije imala kućnu pomoćnicu koju je plaćala na crno, znači nije plaćala porez za nju i te neke dažbine. I bila je prinuđena da li je prinuđeno ili je sama, ali je uglavnom podnela ostavku. To je epilog ta neka dva slučaja. I onda upoređujem to s našom situacijom, pa mi smo nebo i zemlja, mislim. Ma, da, u Srbiji da neko podnese ostavku, pa to bi bilo... to nema šans. Ovo je jedini i dovoljan razlog da ona podnese, ništa drugo. Znači, ona je bila i obrazovana i kvalifikovana za tu poziciju, ali se desilo, eto, u životu. Ali to je normalno. Znači ima mrlju na biografiji, to vidiš kakvu mrlju, to kod nas nije, to kod nas bi bila tačka, a ovde je to velika mrlja. Jer oni na taj neki novac koji sleduje državi tako gledaju. Ovde ne postoji mogućnost da ti država duguje neke pare da ih ne dobuješ. Takođe ne postoji mogućnost da ti duguješ državi neki novac da ga ne platiš. To je jednostavno, to je nemoguće, to se ne dešava. Ovde je sve moguće samo prema državi, a država prema građanima apsolutno nema nikakve obaveze, nikakve, ništa nju ne zanima. Znači, to je Srbija. Kako onda čovek, kako onda država da traži od svog građanina da za tu državu žrtvuje bilo šta sutradan u nekom ratu i život, kad je to jedna prevarantska organizacija, to u stvari nije država, to se ne zove država. Jedina razlika između nas i te Švedske je to što oni imaju državu, a mi nemamo. A na boljem smo mestu, bolju klimu imamo, imamo sve uslove da živimo 100 puta bolje nego oni. Ali nemamo državu. Jedino je u tome razlika. Znači, narod ovde nije bolji, ljudi nisu ovde bolji, ovde je uveženo... iz svih krajeva sveta, ko zna šta, ali svi poštuju zakon, jer je zakon jednak za sve, znači od kralja pa nadalje sve što važi za njega, važi i za mene, tako da tu nema izuzetaka, nema odstupanja od pravila. Njihov zakon i primjena zakona je za naš ukus hladna i možda se nama ne sviđa, nismo taj mentalitet, nismo na to navikli, ali je tako i svi poštuju, znači to što važi za tebe, važi i za mene. Pa to je i normalno. To je i normalno, ali problem je što se u Srbiji radilo sve za... Ovde se radilo sve za privilegovane, nije se radilo za narod. To je ta ključna razlika. Zorane, jako mi je drago što smo se čuli. Hvala tebi, hvala, imao sam još neke teme, ali to ćemo za neki drugi put. Ništa, hvala, pozdrav svima. Hvala, svako dobro. Prijatno, da, evo, Olga pita da li je moguće postaviti sinoćnu emisiju sa Šešeljem i Vučićevićem na YouTube-u. To bi trebalo oni da rade, pretpostavljam neko od njih, ali evo, ukoliko neko ima, pa neka je postavi. Da, kaže, Dragana, zar nije malo čudno da se posle uspešnog hvatanja od kidnapovane devojčice po znacima navoda odmah pojave i slikaju na svim TV kanalima ministar dr. Stefanović, a odmah iza njega i slika velikog vođe Vučića, pa potom saopštenje oko spašavanja devojčice iz Novog Pazara, helikopter je bio još u letu. Zašto helikopter nije sleteo na neko drugo mesto koje je bilo bezbednije, pa u zagradi VMA, pa zato što ga je na krajnjem cilju čekala cela ekipa. Ministar odbrane sa najbližima, pa Rasim Ljajić, TV ekipe, spremni na direktan prenos, a možda i glavni vođa bio tamo. Pad helikoptera i pogibija ljudi ih je omela i rasterala od mesta gde su čekali. Kada se nešto krupno u zemlji rasprodaje, obavezno su ovakve scene da se sakrije pljačka. Siguran sam da je nešto veliko prodato. PKB na hiljade hektara zemljišta i tome slično. Lopovska banda od vlade na čelu sa Vučićem znaju što rade, iskusni su u tome i uspeli su jer im je narod poverovao u njihovu priču. Pozdrav od Ljube. Nisam sigurna za ovo koliko je ljudi poverovalo. Verujem da ima onih koji su naravno progutali svu priču, ali mislim da je mnogo ljudi u jednom momentu postavilo pitanje šta se dešava, pa zar nisu rekli da je ipak sve završeno kako treba. To niko još nije objasnio i mislim da tu imaju jedan onako, reklo bi se,
veliki kamen spoticanja. Evo, Boban mi je tu, kaže teta Gagil. Revolucija se sprema. U Nemačkoj to je naslov. Samo teroristi preuzimaju odgovornost za nedela. Pa još jedan od naslova, vidimo ovde, Srbi na okup nešto je objavio. Da, ovde me podsjećao da se čuje upaljač. Dobro. Hvala ti na tome. Sad samo malo, Bojan, vidim da je pisao još nešto. Kaže, Vučić čuo da će biti protesti 21. pa pita meteorologe kako će vreme da bude tog dana. Meteorolog zbog cenzure ne sme da mu kaže da će biti sunčan dan, da se ovaj ne razbesni, pa upita svog pretpostavljenog, a ovaj iz istih razloga pita direktora RTS-a šta da kaže. Direktor RTS-a odmah nazove ministra i pita ga da li sme da objavi ovu vest i ministar nazva Vučića da ga pita kakav će biti dan 21. marta. E, tako to ide. Otprilike potpuno si u pravu. E sad, Rade iz Zaječara, kaže, individualni akcioni plan partnerstva Republike Srbije i organizacije Severnoatlantskog ugovora ili ti NATO. Ovo je dokument koji je prihvaćen od Skupštine Srbije decembra 2014. godine, a ratifikovanje istog će biti 18. marta u Briselu od strane Dačića i Gašića. Ovim smo praktično u NATO-u protiv volje većine u Srbiji. Danas je godišnica pogroma na Kosovu i Metohiji, a vlast u Srbiji ovim dokumentom predaje zemlju na upravljanje terorističkoj organizaciji. Podržimo protest prosvetnih radnika i probajmo da gledamo na sve oko što se dešava oko nas na sledeći način. Samo nas, 8 miliona, ima privilegiju da se svaki dan probudi u Srbiji. Pozdrav. I mogu ti reći da jeste prava privilegija. Evo, izvinjavam se Vladimiru i ne znam još neko je pozivao. Uključit ćemo se nešto malo nakon muzičke, ajde kažem, pauze, kratke, neću dugo. Samo bih pre toga htela da vas obavestim, naravno, pošto mi je umeđu vremenu pristiglo saopštenje, posle 11 godina od pogroma na Kosovu i Metohiji, Srbijom vlada NATO parlament i vlada Tonija Blera, saopštenje, znači informativne službe pokreta Dveri. Na današnji dan, pre tačno 11 godina, šiptarska rulja prognala je više od 4000 ljudi iz svojih domova, gotovo 1000 ljudi je ranjeno, a stradalo je 19. Tokom ta dva dana porušeno je oko 800 srpskih kuća i zapaljeno 35 crkava i manastira. Zapad je ćutao, KFOR nije reagovao, a ni dan danas počinioci nisu kažnjeni. Namerni nemar jedinica KFOR-a, razularena rulja je iskoristila da protera i ono malo Srba što je ostalo posle povlačenja vojske i policije i da uništi neke od najvažnijih srpskih spomenika na Kosovu i Metohiji. Toga dana neljudi i varvari lomili su krstove i minirali crkve na očigled vojnika KFOR-a koji su to mirno posmatrali i time poslali jasnu poruku. Zapad Srbi ne interesuju. Da Zapad Srbi ne zanimaju pokazuje i činjenica da nije bilo suštinske kazne za OVK zločince, da nije osnovan sud, niti su makar podignute optužnice posle istrage i dokaza Dika Martija o trgovini organima. Konačno, da napadi na malobrojne povratnike na Kosovo i Metohiju nikada nisu dobili jasnu međunarodnu osudu. Vlast SNS-a, pored ovakvih očiglednosti, i dalje slepo veruje da će sve biti u redu ako nastavi sa izvršavanjem sve šireg spiska naloga koji stižu sa Zapada. Iako Brisel i Vašington i dalje svojom politikom, bez griže savesti nastavljaju da hodaju po srpskim leševima i ruševinama, stalno zahtevajući još. Danas, 17. marta 2015. godine, Srbija ima NATO parlament i Blerovu delivery unit vladu. Ta vlada je potpisala protivustavni briselski sporazum, planira promenu ustava, a samim tim i završeno odricanje od Kosova i Metohije. Ova vlada u isto vreme prekida suštinske veze sa Rusijom i privodi kraju proces konačne rasprodaje svih srpskih raspoloživih resursa. Sve su tu razlozi da u što većem broju izađemo 21. marta u 13 sati na protest ispred vlade Srbije i izrazimo svoje duboko neslaganje i nezadovoljstvo takvom politikom, poručuju iz informativne službe pokreta Dveri.
5361, pozivni za Beograd 011, Skype adresa snaga.naroda. Dobro, nije se čulo ono prva trojka, ali mislim, važno si ti pustio. To je najbitnije, što nisi podigu regler kakve veze ima, Bog te. Da, da, nisi se sinhronizovao, to je. Da, šalu na stranu, evo Željko je, slavim ove poruke koje još nisam stigla da pročitam. Dobar dan, Snagaši, veliki pozdrav. Sada sam pročitan u netu, a pričali smo o zastavama na kućama, pa da pozdravim povratnika iz Austrije u selo Četereže, koji je odlučio da fasadu sa Letnjikovca ofarba u boje državne zastave. Videla sam to. Kaže, posle 4 decenije u Pečalbi to mu je bila patriotska dužnost, a u Feketiću kao je bio Fegetić. Ima logike, da. Dakle, kaže Mil Rada, Dragana, ovo je neverovatan slučaj, pista u Sočinu ima ugrađena svetla koja probijaju maglu, zašto helikopter nije sletio na pistu? Dobro pitanje, sada vidim, samo Mjona mi je poslala nešto. Ovo je naslov FBR Monitor ili srpski FBR Reporter, imate na tom sajtu, prevara Stolića, Beograd na vodi, grad i arapska firma sa 100 dinara kapitala uz garsonjere u Siminoj. Da, to je ovo malo pre što je pominjeno. Videla sam i ja to, prosto nisam stigla eto, i taj slučaj da pomenem, ali pretpostavila sam da će mnogi videti. Bane kaže, Šojić je u pravu, 100% podržavam skupljanje dobrovoljnih priloga na slušalca, pa koliko ko može, bez ikakve obaveze. E, kako bi radio mogao i ole normalno funkcionisati, i apelujem da se svi priključe, jer vi, podvižnici Snage naroda, to stvarno zaslužujete. Oprostite me što ću reći, aman, braćo i sestre, pa bolju opremu ima i ole aktivan bilo koji orkestar u Srbiji. Dozvolite i dajte da pomognemo kako bi održali ovaj jedini narodni otvoreni izvor informacija koji se zove Radio Snage naroda. To što vi, poštovana redakcija, radite na ivici opstanka je bruka i sramota svih nas. I pozvao bi sve one koji se kaju da tog prvog dana proleća, tačno u podne, kod spomenika caru Nikolaju, upalimo sveće za pokoj duša svih stradalih u bezumlju ovog i prethodnih vekova. Miki kaže, ne kaže ništa, pokušao je da me dobije, evo tu vidim. Ja se izvinjavam, kažem, i Vladimiru takođe, u momentu kad ste pozivali, pravili smo samo kratku pauzu, sad možete lagano da pozovete ponovo. Evo, Branko poručuje, slobodno pojačajte ton, malo se slabije čuje. Marko kaže, pozdrav, hvala takođe, kaže mi, zar je moguće da Dveri ne mogu da organizuju barem po jedan autobus iz svih gradova Srbije? Ako nas 50-ak putnika u busu damo po 200 dinđi, sakupit ćemo oko 10.000 po autobusu. Sumnjam da je iznajmljivanje istog skuplje ili barem ne mnogo. Ovako, mene konkretno povratna karta iz Šapca košta 1000 dinara. Ja bih dao 500 dinđi i tako finansirao put još jednom saputniku ili sapatniku. Bojim se da će se, ako se dobro ne organizujemo, skupiti mali broj ljudi i onda nam sledi ono čuveno ispumpavanje narodne energije i gneva, a to neće da valja. Aha. Dobar dan. Alo? Poštovanje. Javljam se, Dragan ovde. Znam, znam. Javljam se u povodom ovog protestnog skupa. Uh-huh. E sad, ali pre toga samo da vam kažem za vašu ličnu informaciju, emisije, vaše emisije od 9. i 10. marta nema na YouTube-u. Ali to tek toliko da primite k znanju. Aha, samo malo, 9. i 10. je li tako? Yes. Da ja to dobro zapišem, da prosledim momcima koji to postavljaju. Dobro, dobro, dobro. Uh-huh. Ali zbog ovog skupa se javljam. Uh-huh. E sad, znate šta, ja znam da vi radite u nemogućim uslovima i tehničkim finansijskim, ali moj apel je, zbog nas koji smo u unutrašnjosti, iz objektivnih razloga ne možemo doći, stvarno ne možemo. Uh-huh. Da li možete nešto da pokušate da se organizujete, da neko od vas bude tamo prisutan, pa eventualno, sad vi to ne znate kako, mobilnim ili šta, budete u kontaktu sa radijom, tako da mi preko ovog radija možemo da čujemo, saznamo, makar i sa zakašnjenjem,
šta se tamo dešava i kako se stvari odvijaju? Ono što mogu da vam kažem zasigurno jeste da ćemo mi probati da napravimo neku varijantu barem povremenog uključivanja. Sad, ako ne uspemo to da uradimo, sigurno je da ćemo nakon skupa doći ovde i dati kompletan izveštaj. Ali, kažem, probat ćemo da pre toga napravimo to, barem eto ako ništa drugo, da Tonac bude u studiju pa da samo podigne regler pa da se uključi neko sa lica mesta. Kažem, evo, mi ćemo nastojati svakako da... Ovo, Dragana, molim vas, shvatite kao apel nas, koji, jer nije Beograd samo Srbija, znate. Kako da ne, jasno mi je to. Ima ljudi koji bi rado došli, ali ne mogu iz opravdanih razloga, zdravstvenih ili tako dalje. Kako da ne, to razumem u potpunosti, pogotovo razumem i naše ljude i u rasejanju, dijaspori, normalno koji vole da znaju šta se dešava, a taj dan recimo neće moći da putuju ovde. E sad, još nešto bih hteo da kažem, uopšte mi nije namera da širim pesimizam u vezi tog skupa, naprotiv. Ja sam pažljivo oslušao Boška Obradovića i potpuno je u pravu čovjek kad kaže da je to tek prvi korak. I tako i treba to shvatiti. Prvi korak da se pokuša nešto da uradi. Jer od toga, bez obzira koliko sveta tu bude bilo, ne pada na pamet Vučiću da daje ostavku. To ne treba sad da širim pesimizam, nisam takav. Ali on njega baš briga, jer evo vam samo primer još jedan kakav je to čovjek. Sjetimo se snimaka kad je skidao tablu bulevar Zorana Đinđića pa lepio bulevar Ratka Mladića. A sad je nosio... A sad na godišnjici ubistva tom istom Zoranu Đinđiću odnosi vena stavu na mestu. Prema tome od takvog čoveka očekivati nešto ozbiljno i pošteno stvarno nema smisla. Ali... To ne znači da se ne pokuša narod da organizuje i dogod zaista u masovno ne izađu oni koji su nezadovoljni. A to je jedini način. A inače on sam da da ostavku ili da ga gazde ne sklonaju, tako je. Prema tome, to bi vas molio ako možete da se to nekako organizuje da budemo u kontaktu. Sve što je do nas, probat ćemo da uradimo, to budite sigurni, znate da bismo i više svakako, ali nažalost nismo u mogućnosti. Znam, pa zato sam rekao koliko možete i ako možete. Sve što budemo mogli, uradit ćemo. Jeste, hvala vam na strpljenju, prijatno. Ne, hvala vama. Veliki pozdrav, evo, Mićo mi je tu, kaže, uzvraćam pozdrave, kaže, posle malog izvinjenja, ali opravdanog što kasnim, da rečem i ja nešto, ako mere nego šta. Eno, dva najjača sindikata prosvete koju vlast nije uspela da slomi. Sad samo malo. Dakle, kaže, kreću u protestnu šetnju apostrofirajući kao direktnu metu ministra Verbića. A Vučić im poručuje, ja sve razumem prosvetare, ali kako da im pomognem? Pa zna se, ostavka momentalno, to mu jedino preostaje ako ima časti, ne ume da se izbori sa sve većim problemima, a ostavka cirkusa Srbije se i dalje nastavlja. Na zvaničnom sajtu MMF-a može se videti spisak uslova isporučenih Srbiji, što nam Vučić i Kamarila saopštavaju samo na kašičicu. Narode, cela Srbija je na dobošu, ama baš sve. Prevara do prevare, otimačina pod raznim vidovima, Beograd na vodi, Beograd niz vodu. Politika nekoliko sati zvanično objavi da je beba iz helikopterske nesreće primljena u bolnicu u Beogradu, pa se fantomski članak povuče. Ali dobro su to hrabri momci iz telepromptera prokljuvili i zato su na udaru više meseci i magazin Tabloid Milovana Brkića, koji već mesecima razotkriva svu prljavštinu vezanu za ovu nametnutu vladu Vučića. Ostaje samo da mi sami shvatimo da nama nije direktni najveći protivnik taj Vučić i Kamarila, već oni zapadni faktori koji su tu vladu informirali i koji ispostavljaju naloge iz dana u dan. Vučić je ono što se zove u sendviču, ono između, ali prazno ništa, show must go on, ili narodski rečeno šarene laža, cirkus se i dalje kreće. Vladimir je na Skype-u, sačekat će malo, pošto je telefon pre toga zazvonio. Dobar dan. Dobar dan, Slobodane. Poštovanje, Slobodane. Pa pre nego što pređem na ovaj nesrećni slučaj koji je zaista potresao čitavu naciju i sve one koji nas vole, hteo bih da kažem
da je ova vlast nastavila da šikanira vojsku kao što je šikanirala i Tadićeva kamarila, da ponižava na svaki način. Znači, vojska bukvalno propada. Vojska gladuje. Vojska nema goriva. Vojska nema ničega. Znači, samo je bitno da se namire plate političkoj kasti. Oni sve na tome rade. Vi se sećate da je kada je DOS došao na vlast, prvo šta je uradio je smenio sve one koji su učestvovali u ratu protiv NATO pakta. Oni zlonamerni kažu da smo mi taj rat izgubili. A da smo izgubili rat, mi bi bili okupirani. Pa jesmo. Naše naoružanje, okupirani je jedan deo, ali naši vojnici i oficiri bi bili u logorima. U Bugarskoj je spremljen logor. Kao Guantanamo, nešto slično, sa onim odvratnim, onim kolotovima žica i tako dalje, gde je planirano da se zatvori 7000 srpskih oficira u Bugarskoj. Zamislite sudbinu tih 7000 oficira koju bi doživelo na teritoriji Bugarske sa takvim Bugarima i sa takvim NATO paktom. Znači, oni bi propištali, mnogi bi tamo završili i umrli. Hvala Bogu, pobedili smo. Oni koji kažu da nismo pobedili NATO pakt, ne znaju o čem pričaju. NATO pakt je molio Boga da naš predsjednik Milošević prihvati Kumanovski sporazum. Jer nisu mogli ništa. Njihovi gubici su ogromni bili, ali je to DOS krio. Postoje u njihovim protokolima tačno koliko su izgubili aviona, koliko vojnika, koliko helikoptera, koliko ostali su stava. Međutim, to se uporno krije. Brzo metno je smenjen major Dani i cela posada, odnosno cela jedinica koja je oborila ponos američke avijacije, koji je pre toga sejao smrt u Iraku. Znači, taj nevidljivi koji je jednostavno neselektivno bombardovao sve što je želeo. I ubijao decu i tako dalje po Iraku. Medlin Olbrajter rekla, pa dobro, ako smo ubili milion iračke dece, a mi smo im doveli demokratiju, zar to nije vredno toga? Zamislite vi takve monstrume koji vladaju, koji u stvari pokušavaju i dalje da vladaju svetom, međutim nešto im se izmiče stolica. Ovo ponižavanje oficira i vojske zaista je nečuveno i neviđeno. To se nikada u istoriji nije dogodilo. Mi imamo 17000 beskućnika oficira koji nemaju stan, koji žive sa svojim porodicama po kasarnama, po šupama, po garažama, po nekakvim barakama i tako dalje. Znači, onaj to nije nivo ni za najbednijeg čoveka da živi u garaži, da živi u baraci drvenoj gde nema ničega. Znači, nikakve infrastrukture, nema kupatila, na 50 ljudi jedno kupatilo. A to, o tome se ne priča. A sve se to radi po nalogu NATO pakta i zapadnih sila. Oni žele da se svete našoj vojsci koju nisu uspeli da bace na kolena. Ne samo da nisu, neće je nikad baciti. Oni sad misle da su upropastili totalno našu vojsku. Oni ne znaju da mi možemo i sa viljuškama da ih pobedimo. Znači, nikada neće. Ti prokleti Nemci su nas 3 puta napali u 20. veku. Ali ja im poručujem, nikada neće uzeti srpsku zemlju. A sledeći put, mi ćemo doći tamo. I zatrećemo, znači jednostavno ćemo zatreti tu kuku, tu zavojevačku kugu. Jer Nemci su zaista jedna nacija koja je toliko donela Evropi i svetu nesreće da se to ne pamti. Oni imaju poruku od Putina. Mi smo vas 45. pobedili. U sledećem ratu ćete nestati. U ovoj sad situaciji koje se nalazi Ukrajina, Nemci su glavni igrači.
Znači, oni još uvek maštaju o osvajanju Sibira i osvajanju ogromnog ruskog bogatstva. Naravno, to se neće desiti. Desit će se ono što im je Putin poručio, znači nestaće. Sada bih hteo da par rečenica da kažem o angažovanju ovog helikoptera. Uh-huh. Ovaj helikopter je aparat koji ne služi u medicinske svrhe i on nema opremu za očuvanje života. Za to se koriste mali helikopteri tipa Gazela, koji postoje i u policiji, i u vojsci, a postoje i u još nekim, kao što je Crveni krst i tako dalje. Znači, ti helikopteri, mali, Gazela, opremljeni su sa svom opremom, sa kiselnikom, sa svim mogućim medikamentima koji služe za očuvanje života dok lice koje se prevozi ne dođe u medicinsku ustanovu. Zašto je angažovan vojni helikopter? Samo zbog Gašićevog rejtinga i Vučićevog rejtinga. Oni su u dosluhu, mada sinoć Vučić kaže da ga nisu konsultirali, laže. On je taj koji je naredio Gašiću, a Gašić je naredio ovoj vojsci, da upotrebi taj aparat koji je glomazan, ogroman, znači nepodesan za takvu vrstu operacije. Znači, on je moćan, ali nije pogodan za prenošenje bolesnika i tako dalje. Nema određenu opremu. Znači, jedino ona oprema koja se sa zemlje unese, ona može da se iskoristi. Helikopteri, sanitetski, oni imaju sve. Ali zbog rejtinga Gašićevo, koji je hteo sa Audijem da dođe tamo sa zatanjenim staklima, da se slika kako je spasio jedno dete. Srbija je doživjela veliku sramotu i veliku nesreću. Izgubili smo 4 mlada oficira i jedno dete i 2 medicinska radnika bez ikakve potrebe. Oni moraju da podnesu ostavke. A ako ne podnesu ostavke, ovo im ostaje kao optužnica povodom koje će im se suditi kad tad. Jer ovo je klasično ubistvo. Vi ste angažovali sredstvo koje nije podesno za određenu operaciju. I najverovatnije, pošto se vojsci daje na kašičicu, da su oni sipali jednu kantu goriva za tako glomazan aparat da izvrši zadatak. Znači, vojska bukvalno nema ničega. Mi smo dočekali da nam predsjednik Putin, koji je veliki, veliki prijatelj Srba i srpskog naroda i pravoslavlja uopšte, donira akumulatore za naše migove koji su stajali u hangarima jer nisu imali akumulatore. Oni nisu imali akumulatore, nemaju mnogo toga. Zašto? Zato što je potrebno da se namaknu plate samo ovim pijavicama koje piju krv srpskog naroda. Ja ih prozivam stalno i stalo ću ih prozivati. Oni neće da se solidarišu sa srpskim narodom koji je gladan, bukvalno goj bos, koji nema gde da radi, gde je sve uništeno. Oni se slikaju sa nekim firmama stranim koje zapošljavaju po 100-150 ljudi, a nama treba dnevno da se zapošljava 1000 ljudi i za 3 godine da bi se rešilo pitanje nezaposlenosti. Zbog toga nam odlaze najbolji. Opština Prokuplje broji 50.000 stanovnika. U 2014. godini je otišlo u inostranstvo 1000 medicinskih radnika, 1000 mladića i devojaka, koji su trebali da budu očevi i majke srpske dece, bit će očevi i majke nemačke dece. Pa će ta njihova deca ili deca njihove dece jednoga dana sesti u avione i bombardovati svoj sopstveni rod srpski. Ja im to ne mogu oprostiti. Ako smo svi siromašni, ako kažu da smo siromašni, smo u krizi, ajmo svi da sirotujemo. Ajmo prvo da se oni odreknu plata, neka žive na minimalnom ličnom dohotku. Pa neka otpuste bez otpremnine sve one koji su na kriminalan način zaposleni u javnom sektoru. Zato što je taj zakon o zapošljavanju u javnom sektoru antiustavan, protivustavan. Znači, on se razlikuje od zakona o zapošljavanju u realnom sektoru.
Prema tome, on je diskriminatorski kao takav pred Ustavnim sudom mora da se obori. Niko ko je na kvarno, što kaže naš narod, zaposlen u javnom sektoru, nema pravo na otpremninu ni jednog jedinog dinara. Ima pravo samo da uzme nešto ako je doneo u kancelariju i da stavi u najlon kesu i da ide kući. Jasno. Sljedeće kratko ću reći, što je frapantno, što je nezamislivo. Vučić kaže da razgovara sa Amerikancima o gasnom aranžmanu kako bi se oslobodio zavisnosti Rusije. Znači, to su takve bajke i takve bljotine da je to nemoguće. Čemu služi uopšte to? To ne služi ničemu. Taj gas stići u Evropu neće. Ali je bitno da je on to rekao, da pokaže da je on američki otirač. Znači, da s njime mogu da rade šta god hoće. To nam je jasno odavno, da. Sledeće, on je dopustio da ga kao zmija žabu gleda jedan Devenport, jedan truli Englez na sednici vlade. Da li može neko da zamisli da na sednici engleske vlade sedi jedan Dačić, recimo, ili bilo koji ministar srpske vlade? Pa tamo ni kraljica ne može da uđe. Ni kraljica, znači kraljica mora da kuca na vrata parlamenta da joj dopuste da uđe. I pitanje je, oni mogu da joj dopuste da uđe na sednicu vlade ili parlamenta, ali ne moraju. A oni nama nameću nekog š kategorije političara za nadzornika naše vlade i niko ne ume čak ni da se postidi. I posljednje što ću reći, što je zaista toliko bljutavo i odvratno da ja ne mogu ni da komentarišem. Mi danas slavimo svetog Patrika Irskog sveca. Most na Adi je osvetljen zelenim lampama. Koliko to košta i ko će to da plati? Mi slavimo svetog Patrika. Umjesto da slavimo svog svetog Savu i sve svetitelje srpske. Ruku na srce rekoše da će jeli u znak poštovanja prema Ircima upaliti ta zelena svetla na mostu. Međutim, meni jeste ostalo pitanje malo, znači, koje nije postavljeno od strane novinara u smislu zašto. Jel dolazi neka irska delegacija, jel postoji bilo koji povod da bi se to radilo, osim što Irci to slave u svojoj zemlji. Mislim, i nemam ništa protiv Iraca, daleko bilo. Ja imam, znate zašto imam? Zato što su oni, kada je bila kampanja na Kosovu i pre toga, njihova Irska republikanska armija se nudila da pomaže Šiptarima protiv srpskog naroda. Prema tome, znači, ja sam Irce izbrisao iz spiska prijatelja. Oni zapravo nama nikad ni nisu bili prijatelji. Ja ne znam ko to nama nameće kao prijatelje. Znači, nudili su se, ja to dobro pamtim. Pa nisu ni nešto baš toliko... Ja sam odlično involviran zato što me to zanimalo. Znači, oni su se nudili i verovatno su i učestvovali. Bilo je to stranih plaćenika na strani Šiptara. Ali oni su se baš onako nudili žestoko da pucaju u srpski narod. Pa dobro, Ira radi za sebe mnogo što radi i protiv irske vlade, mislim tako da. Ne, ali ne verujem da bi tu bili samo članovi Ire, oni su zadrti katolici, oni su ti kao ustaše, jedna vrsta evropskih ustaša. Znači, ja takvu stvar prezirem i grušam se, pa prema tome, znači, ja sam rekao samo svoje, jer meni je to dobro poznato i to mi je dobro zazvučalo u glavi, oni su se nudili da taj narod koji je inače napadnut od 19 puta jačeg neprijatelja, da mu još jedna teroristička organizacija pomogne da satire srpski narod. Ja im to ne opraštam. Oni meni nisu potrebni za prijatelje. Ja ih ne želim uopšte. Ne želim da znam uopšte gde su. Da li uopšte postoji Irska, ne postoji, da li je potonula, da li je tsunami obrisao. Ništa me ne interesuje o Ircima više. Posle toga. Zato što vlast tamo nije ništa preduzela protiv tih ljudi koji su tako pisali. To je po svetskoj štampi bilo, čak i u našoj štampi. A prema tome, ja neću tog njinog svetog Patrika da slavim. I neću niko da plaća iz mog budžeta osvetljavanje mosta tom pijanom svecu njihovom. Koga oni nazivaju svecu, to je vjerojatno bilo neka teška pijandura.
Dobro, Slobo, to je ipak sad vređenje i nečije hrvatskih osjećanja, ja u to ne bih ulazila. Ne, on je bio alkoholičar, pa iz istorije se to zna. Pa dobro, ne bih išla toliko daleko, prosto zato što poštujem svoj narod i svoju veru, poštujem i tuđe i tražim to isto od njih. Ali zašto poštovati svetitelja koji je prokazan u Irskoj kao alkoholičar? Pa, vinopija. Dozvolite to njima da oni obrazlože. Ali neću da ga slavim. U tome je problem. U tome je problem što smo potpuno smo se ponizili. Mi kad vidimo tog stranog predstavnika... Aha, evo vidim da trenutno nas nema u programu, puko je internet, evo vidim da mi je i Vladimir nestao sa Skype-a. Napravit ćemo pauzu, Slobo, pošto se ne čujemo u programu. Prijetno. Ajmo, ponovo smo tu. Došlo je do nestabilne varijante interneta, što će reći, opet je pukao, sjajno. Ne znam da... Ajde, da progovorim, smem. Kako progovorim, pukne net. Dakle, evo, nažalost, vjerovatno je došlo do izvesnih problema u smislu ili smo preterali slušanost negde ili eventualno nekome smeta ovo što pričamo pa je došlo do pada sistema u svakom smislu. Probat ćemo evo da izdržimo još malo, bar do kraja ove moje emisije, pa onda pauza jedna do Milanove, bar eto da vidimo šta će se tu dešavati. Vidim, Boban mi je poslao neki link pod nazivom Traži moje, pogledat ću o čemu se tu radi, jer kaže to bi trebalo puštati. Bojan, želim da vam čestitam dan Svetog Patrika, pošto će most nadi da svetli i zelenim bojama, nekom sa srećom Beograđanju, još jedan naših poznatih svetaca. Evo, pomenuo ga i Slobo malo pre, mislim da je rekoše, jeli, u čast Svetog Patrika, odnosno valjda Ircima, iz ne znam kog razloga se to radi. Ja, da se razumemo, ja stvarno ne spadam u nikakvu ekstremnu varijantu, ja negde razmišljam često koliko mi smeta kad neko govori nešto ružno o pravoslavlju i koliko mi smeta što govore ružno o Srbima i tako dalje, i zaista ne bih volila da zbog pojedinaca negde drugačije mi imamo odnos prema nekim drugim ljudima, i stvarno ne bih imala ništa protiv da se dešava nešto specijalno, posebno, a vezano za Irsku ovde u Beogradu, pa eto, da, zato što će biti, ne znam, velika posećenost, gomila Iraca tu, pa da eto, ove, ispoštujemo njihove neka verska osjećanja, ali zaista razlog je potpuno nejasan zašto bi to trebalo da bude. Mislim, meni je krajnje nejasan. Vladimir je na Skype-u, evo konačno da uspostavimo vezu. Vladimire, dobar dan. Dobar dan. Došlo je, da, došlo je do pucanja mreže, pa evo, nadam se da ćemo sad da radimo normalno. To je neka čudna poruka, pa sam restovao. Da, nama je pukao internet 2-3 puta. Dobro. Nije dobro, ajde. Da, desilo se, šta ćemo sad? Nama treba organizacija. Već sam pominjali da... da u državne organe ne možemo da se nadamo ničemu. Od njih ništa. Znači, nešto moramo sami da preduzmemo, da pravimo neke komore. Učiteljska, vojna, ne znam, ekonomska, bankarska, šta ti ja znam, nešto što je ono... što je organizacija srpskog naroda. Ovde je ostao samo srpski narod, ništa više. Evo, države nema ništa, ni D. Tu je samo Alibaba 40 razbojnika. A ovo je samo teritorija. Znate ono u Americi kada su naseljavali ljude, pa su neke teritorije imali status država, neke samo teritorije, tako su nazivane. Da. E, to smo sad mi. Ovde su instalirani divljaci koji... revolveraši i ostali kaubojci koji temane indijanci bizone.
Mm-hmm. I zoni su, znači, njihova izvor hrane kod nas su i, ovaj, i njive i preduzeće i sve živo, a mi smo Indijanci. E sad, da li ćemo mi da se borimo samo kao Indijanci, da li ćemo da se svetimo, šta ti ja znam, da se dižemo ili ćemo još nešto da radimo. Kao što se setio onaj Milanović, onaj indijanski poglavica našeg porekla, pa je on napravio hotele, izborio se za vrate zemlju, napravio hotele i time ovaj, hrani svoj taj indijanski narod. To, to mm-hmm. ovaj, ja sam modifikovao umeđu vremenu onu ideju o ruskim i kineskim bankama ovde. Mm-hmm. Pa sam kod Milana to napisao, on se uduševio ovaj, da bi naši ljudi ovaj, sa zapada trebali da osnuju neku banku koja bi delovala ovde u Srbiji i da daju procent po 5%. To bi napravilo haos ovde na finansijskom tržištu kod nas. I ne samo to, nego kad bi oni počeli da otkupljuju tuđe kredite i ostale banke bi morali da smanje ovaj, kamatu na 5%. Drugo, predložio sam, o tome sam pričao još u prvom javljanju kod Milana, pre par meseci, a sada sam i napisao zvanično ovaj, akcionarskim seljačkim zadrugama, gde bi se ukrupnjavalo tako, zemljište tako što bi se ovaj, oni koji, čije su parcele, ovaj, se udaru jednu u drugu, ovaj, zgajala ista kultura i po principu akcije bi se to ovaj, delila dobit. Znači, po tome koliko je uloženo seme, šta ti ja znam, đubrivo i tako dalje. Na šta mi je ovaj, naš čovjek iz Španije, Seafood Space, i su pravo majstore. Bravo Vladimire, znaš. Ovaj, dakle, to bi ta banka mogla da radi, da daje, da daje ovaj, kredite tako organizovanim seljačkim zadrugama, akcionarskim. Oni bi kasnije mogli da imaju i svoje hladnjače, silosi, šta ti ja znam. Dakle, na, hrana je osnova. Pošto se ove vlast ne, ovaj, ne brine mnogo o tome šta će narod da jede, onda moramo sami da se brine. I drugo, pomenuo sam ove privredne, ove komore, lijepo privredne komore. Advokatska komora, neka srpska, znači podzemna neka, koja bi popisala sve, sva kršenja ustava, recimo, ili zakona, svih vlada. Da. Naravno ove sad, onda učiteljska komora koja bi ovaj, popisala sve nepravilnosti i na taj način bili spremni svi kada dođemo, kada oborimo ove, ovog Alibabu, da stupimo na scenu. Znači, to su samo ideje, nisam ja u pitanju recimo bilo ko da dođe, Dveri ili ekonomski pokret, Dragaš ili šta ti ja znam. Bilo ko da dođe, ali da budemo spremni, moramo sami da radimo. Drugo, već treći u stvari, što se tiče vaše gradije. U zabranju Drugog svjetskog rata postoje radio Slobodna Jugoslavija koji imate u program iz Moskve. Znači, vi možete, pošto ste, je, sad postoje internet veze, znači, program koji je iz Beograda kod vas, se emituje preko interneta, može neka radio stanica da se iz Moskve da emituje na nekim dugim ili kratkim talasima, već ne znam, da se to, da to i obični ljudi, da, mislim obični, drugi ljudi koji nemaju internet čuju. Mogu bi i tako da se uradi, da se to čuje. Jasno. Razumete, znači treba jednostavno dići ruke od ovih, samo zlo možemo da očekamo, ništa više. Ali ne, mislim da sad kukamo na njih, samo navodimo šta su uradili.
to je za proteste od 21. pa nadalje. Znači, oni nam daju samo šlagvort i Dverima i bilo kome da pričamo o tome. Evo sad, možda je glupo da se priča o ovoj tragediji, ali zna se ko je krivac. Nisi, poslao si, evo, Stojan je to lepo obrazložio, poslao si neadekvatan helikopter za takav zadatak, bez benzina, poslao si ga na mesto da sleti na koje ne može da sleti i desila se tragedija. Dakle, prosto se nude ljudi da ih cepamo. Razumem? Znači, i bez obzira da li će samo Dveri, da li će samo Šešir, da li će samo DSS, svakog dana treba da se izlaze. Evo, sada se poklopilo tako, sedam, danas je protest učitelja, sutra je, ili se poklapao sa paljanjem naših crkava i pogrom na Kosovu. Svakog dana ima nešto novo. Nešto. Na osnovu čega možemo da ih cepamo. To znači, je sigurno, da. Znači, ne treba više da se da li je ova izdeo ili ona izdeo. Neka bude i svaki na svom koloseku i šta ti. Bitno je da se to dešava. Da se zakotrlja već jednom. Da se zakotrlja već jednom. I da ne gledamo da li će da izađu samo 5-6 hiljade ili 500 hiljade, jednog dana će da bude 5 miliona. Tome se i nadam. Da. Hvala, Vladimire. Važi, prijatno. Svako dobro. Evo, na samom smo kraju. Ostalo mi ovde još nekoliko poruka da pročitam. A pre toga, evo, samo Savi, da kažem, dobrodošao na Skype. Miloš iz Njuza, da kaže, zbog velike potražnje za stanovima kula u Beogradu, navodi se, nadziđuje za još 3 sprata. A što da ne? Pa, mislim, može se zida, iha, čardak ni na nebu ni na zemlji. Evo, Predrag kaže, Dragane, ne znam da li je za vas interesantna informacija da trenutno ispred ministarstva u Nemanjenoj ulici štrajkuju prosvetni radnici. Naravno da je interesantno, ne znam, samo nisam evo otvorila da vidim koliko je naroda. Dragan je, mislim, ovo dok je Sloba govorio, jer kaže naš prijatelj, a vaš sagovornik greši, nisu Nemci pošast Evrope, već Englezi. I još nešto, gazela su više mala da bi mogla prevesti dete, osim mesta za pilota i kopilota ima svega 3 mesta za sedenje, poput automobila. Zoran je tu, si je, kaže da je, dobro, evo, ne slaže se sa Slobom. Svakako, svi znamo, naravno, ko je malo obrazovani i pametni da Irska propatila od te engleske i teško da su oni hrvatski katolici Evrope. Da, Miona me, evo, obaveštava, kaže, ispred ministarstva prosvete oko 10.000 ljudi, potvrđeno, izmereno, tačno, ugašene sve slobodne Wi-Fi mreže, da ne bi mogle da se aplauduju fotografije sa lica mesta u realnom vremenu. Vrlo moguće, to možemo da očekujemo uvek kad su neki protesti u pitanju. Branislav kaže, šta mislite da napravimo jedan skup snagaša kada su godišnji odmori, kada mi iz inostranstva budemo dole, pa da se sastanemo i dogovorimo, kaže, šta misliš o tome ti? Evo, Dragana, Vladimir je u pravu. Ja sam uvek za, rekla sam još to od onda, kad smo prošlog leta se sakupili na Zemunskom keju, uvek sam za bilo kakvu vrstu i okupljenja i razmenu misli i na kraju krajeva nečemu što može dovesti do neke kakve takve promene. Nešto mi se čini da prosto nekada je sat ovde pokazivao minut do 12, pa je pokazivao sekund do 12, mi smo sada u 12 i 15 minutu, 12 sati i 15 minuta. Čini mi se da smo dobro omašili sve što smo mogli i ako se ovo i sad nešto ne preduzme, boga mi, ne znam kad će. Da, evo, ovde je Predrag dodao, kaže, želeo bih da prokomentarišem izjavu kancelara Vučića da preuzima odgovornost za tragediju koja je rastužila sve normalne ljude. Ne znam da li to preuzimanje odgovornosti podrazumeva njegovu momentalnu ostavku ili je to po već viđenom scenariju samo predstava za naivan narod.
Po ranijem iskustvu siguran sam da je u pitanju ovo drugo, poznavajući njegovu bolesnu glad za vlašću. Malo pre se kod vas javljao slušalac iz Švedske koji je rekao kako je ministar saobraćaja podneo ostavku zbog prekoračenja brzine od 10 km i ministarke zbog nekih grehova iz prošlosti, kada je kućnu pomoćnicu plaćala u gotovom, jel, postupila isto. Kako posle toga bljutavo zvuči informacija da ljudi koji su odgovorni za smrt sedmoro ljudi zbog sobstvene promocije i slikanja naredili da se helikopter spusti na mesto gde su ga oni čekali, gde je to usred vremenskih nepogoda bilo nebezbedno, ni ne pomišljaju na tako nešto. A što se toga tiče, sigurno. Evo, sad mi kaže Zoran, manje jedi pa kupi drugi sat, sada je, kaže, 13.57. Da znaš, i nije samo 12.15 u figurativnom smislu, nego mnogo više. Taman koliko i pokazuje ovaj kod mene. Mića kaže, završio prvi post, cirkus se nastavlja, čekaj, stani, nemoj mi toliko pisati, ne mogu da stignu da pročitam. Jes, hvala, vidim i da vas, našu snagu naroda, muči stari sindrom zvan smetnje na terasi, more, smetamo im puno, puno, što je sigurno. Shvatio narod u kom pravcu ga ova klika na vlasti vuče, valjda zaboravili da se za ovakve pitanja narod mora pitati. Izostavljena je uloga, to jest volja naroda, a forsira se volja pojedinca sa kojom oni sa strane manipulišu na našu štetu. Sve mi ovo liči na predstavu Fali babi 40. Duka, jer vidim ja da je sve više čipkastih čarapa na sednici vlade Srbije. E, dobro, hvala ti, Mićo. Hvala svima, naravno, na učešću u današnjoj emisiji. Zatrpani jesmo neverovatnom količinom ludila i zaista razmišljam da se moja emisija od sutra zove Srbija zemlja luda. Ali prosto nije mi sama zemlja kriva koliko ludaci koji očigledno pokušavaju da što više ludaka oko sebe naprave. Da, evo Rajna, vidim sad i na Facebooku, ovde kaže, evo sad prilike da se dokaže vlada i ministarstvo, neka spasi medicinsko osoblje iz kandži džihadista, potpuno si u pravu i nešto se bojim da evo, kao što i rekoše, Ministarstvo spoljnih poslova proverava da li su tačne informacije. Ne znam da li se umeđu vremenu nešto novo desilo i da li su proverili do kraja sve što su trebali da provere. Da, evo, i informacija je pristigla da su štrajkači se okupili sa ministrom Verbićem, jel? Toliko o tome. Ovo je još jedan u nizu vrlo čudnih i ludih dana u Srbiji, kad možemo svašta da čujemo, da vidimo, da se čudom čudimo i jedino što nam ostaje da informaciju o ovom radiju prenosimo, da se 21. okupimo u što većem broju, da pokažemo, jeli, da se ipak ne slažemo sa svim ovim što nam se nameće. I negde danas neko reče, čini mi se i sam Boško Bradović koji je gostovao kod mene, ovde nisu toliko Dveri u prvom planu koliko svi oni koji su pronašli barem jednu stavku u onome što su Dveri iznele kao razlog za okupljanje 21. marta. Kogod pronađe da je nezadovoljan po bilo kojoj osnovi, zaista bi trebao da se priključi svemu tome. Dakle, mi ćemo biti tamo, to što jeste, jeste. Za nepun, da, sat vremena otprilike jeste tačno. Milan Milenković, Gnev Srbije, nakon toga, znate, već redovna okupaciona hronika. S obzirom da je utorak, otprilike se tu negde priča i završava, posle toga ide reprizni program i ovim putem, evo, ja pozdravljam sve one koji slušaju samo reprizni program, pošto, eto, nažalost, nikada nemamo prilike onda uživo da se čujemo. Prisutni bili danas Vedran Grbin i Dragana Kukrić. Sutra smo u terminu od 12 časova. Gost moj će biti Boško Obradović i tad ćemo još pomalo govoriti o svemu onome što nam se sprema 21. marta. Ja vas podsećam, ne znam šta se tu desilo, nikakvu informaciju trenutno povratnu nemam, ali verujem da će se Simo Spasić javiti. Znači, da vidimo kako su se stvari odvijale u 12.44 danas,
ispred tužilaštva za ratne zločine, ali u Stanojičkoj ispred Srpskog zida plača. U svakom slučaju znate i koji je datum danas, ali evo, baš na današnji dan, kada treba da se setimo, na Adi će biti upaljeno zeleno svetlo u čast Svetog Patrika irskog sveca. Aha, ovde kaže, niste dobro pročitali, štrajkači se okupili sa vodom ministra. Aha, vod ministra. A, taj rad. Pa lepo. Još jednom, pozdravljam vas, do sutra ostanite u Snagu naroda. Jedini zaista slobodni mediji u Srbiji.